Zdravo svima i dobrodošli u 151. epizodu podcasta Pod kapicom, vrlo logično i očekivano s obzirom na to i čime smo se bavili u prethodnim epizodama i u ovoj epizodi bavimo se uglavnom evropskim prvenstvom koje je nedavno završeno i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Naravno bit će tu i ostalih aktuelnih vaterpolo tema, a o svemu tome i ko zna još čemu vidjet ćemo tokom emisije, razgovaram sa svojim dragim kolegama Pavlom Živkovićem i Dejanom Stevovićem koji je izvanično danas ulozi gost. Hoćemo tako da kažemo, Pavle, pošto smo ti ja više domaćini nego, nego on. Dobrodošli, ajde tako ću da kažem. Bolje te našli. I ja nisam bila nešto često u ovom studiju u posljednje vrijeme, tako da mi prija malo da promenim okruženje. Pavle, s obzirom na to da smo Dejan i ja bili više pored bazena nego po studijima u posljednjih 15 dana, da krenemo onim što smo tamo doživjeli, ja bih to tako rekla. Pa mislim da je to idealno. Da, ja bih i volio da vas dvoje onako više pričate o nekim svojim impresijama. Ja ću ovaj nekim svojim da iz kabine da delim s obzirom da sam od 48 utakmica na evropskom prvenstvu 32 komentarisao, tako da nije mi loš prosjek. Svako će iz svog ugla neka svoje iskustvo podeli. Evo prvo Dejanu da damo neku uvodnu reč. Vratili ste se iz Zagreba. Pre koliko? Kad je to prvenstvo završeno? Dan posle prvenstva smo se vratili. Dan posle finala, da. Neki generalni utisak pa ćemo onda o detaljima. Pa generalni utisak je da s obzirom da se zna šta je sve prethodilo prvenstvu, muke oko organizatora, traženja načina da se prebrodi ta kriza oko Izraela, generalni utisak je pozitivan. Zagrepčani, ja nisam bio u Dubrovniku, Zagrepčani su to uradili jako dobro, za kratko vreme su napravili sve što je moglo da se napravi sa tehničke strane u smislu organizacije. Viđen je dosta dobar vaterpolo, mada je za mene sve stalo u 2-3 utakmice, gde ne računajući našu utakmicu sa Mađarima, istako bih duel Italije i Španije i finale. To su bile utakmice koje su praktično obeležile čitavo prvenstvo. Sve ostalo je bilo po očekivanju i s tom razlikom, za razliku od ranijih takmičenja, gde je bio taj novi sistem, gde je Srbija imala taj peh da krene iz te druge divizije, što se na kraju ipak osetilo i ostaje da se analizira koliko je taj sistem dobar, koliko nije, ali za nas je bitno da smo ga prevazišli, jer da u Beogradu za 2 godine igramo opet iz neke druge lige, to bi bilo tragično. Da. Pavle, hoćeš ti sa pitanjem, vidim da si... Pa ne, vezano za sistem, ovo što je pričao Deki, to mi je zanimljivo, pošto ja sam pričao u prenosu, meni se sistem dopada, sistem ko sistem, s tim što nije dobro što je Srbija bila u toj drugoj zoni, jer tamo ne pripada, jer interesantnije je i meni, a i verujem i svima da gledaju utakmice sa rivalima koji su izjednačeni. Jer mi pripadamo tom gornjem domu i ti od starta gledaš, recimo na grupu Dubrovnik gde je bila Hrvatska, je bila super interesantna za gledanje, svi mečevi su bili, pa možda nisu najveće kvaliteta, ali zanimljivi za gledanje. I onda i ta druga divizija sa izuzetkom Srbije i tu su mečevi imali neku draž rezultatsku, jer stvarno je ono, znaš, na nekim prvenstvima imaš, mislim, to imaš u svakom drugom sportu, ali mislim da vaterpolo s obzirom na neku gledanost i mora da teži nekim inovacijama. Meni se zato dopada, pardon, jer je bilo manje tih utakmica 22-5. Znači, to je ono što je meni dalo neku čar u celoj priči. E sad, to što kaže Deki da Srbiji nije odgovaralo što je odigrala 3 lagane utakmice, pušlo neki ritam za borbe za medalje iz nekog lakšeg treninga, je tako da ga zovemo realno, oni rivali nisu dorasli Srbiji ni jedan bukvalno, to je sad već neka druga stavka, ali srećom, eto ako ima neki benefit za Srbiju je to što će na narodnom prvenstvu, ako ostane ovaj sistem, pošto sa Lenom nikad ne znamo šta može se dogodi, ako ostane ovaj sistem, Srbija će igrati u toj A grupi na prvenstvu u Evropi u Beogradu, ukoliko ne bude nekih noviteta. Ti si upravo tu potpuno, jer mislim da te ekipe koje su igrali u Dubrovniku jaku grupu, i u Zagrebu jako grupu, te ekipe su imale jake utakmice. Tu ima šta da se vidi. Praktično je taj čitav vaterpolo sveden na prvih 7 reprezentacija koji su bili u Zagrebu na kraju i ubaci se ili Gruzija ili Rumunija, sad malo iznenađenja, ali ovih 7 se neće
menjati. E sad već u Beogradu će to biti mnogo zanimljivije, jer će te kvalitetne grupe biti baš kvalitetne i ti ćeš imati 6 jakih ili 7 jakih utakmica koje će biti milina gledati. A Srbija je sad ovdje imala problem da posle 3 lagane utakmice, bez obzira koliko su oni to ozbiljno odigrali i pošteno odigrali, da ipak uđu iz treće da se prebace u petu brzinu u kojoj se već nalaze drugi rivali. I to se ipak na kraju osetilo, ali pričat ćemo o tome kasnije. Da. Pazi, Deki, recimo, sad ne znamo u kom pravcu ići francuski vaterpolo. Francuska kao osma reprezentacija, ona može da iznenadi neko ko je poceni, setimo se ovih ranijih šampionata, kako je sve to izgledalo. Sad druga je priča, šta uopšte Francuska planira nakon Pariza. Da li tu ima potencijala? Znamo da mlađe selekcije ne rade najbolje. Priča se da čak Italijani žele Tomu Vernua u reprezentaciji da se sa tim spekuliše ukoliko se to dogodi. Od Francuza nema ništa. Više vidim tu Holandjane potencijal od nekih narednih 5 godina da se priključe tih 7 reprezentacija nego što je to Francuska. Pa Holandiju, holandski muškarci treba da povuku holandske dame. Mm-hmm. Da. Kako to čudo zvuči, da. Kad su one prvakinje sveta i Evrope, onda muškarci moraju da se podignu. Ja sam više očekivao od njih. Mm-hmm. Sada, ali ovo što ti kažeš, Francuzi, to je sve, zavisi kako se budu predstavili u Parizu. Ako oni u Parizu budu bili vreća za udaranje, što može da se dogodi, onda tu više, vratit će se oni tamo gde su bili godinama. Ako napravi neki rezultat, onda možda ima šanse da ostane. Ali kažem, i oni su pripadali toj osmoj reprezentaciji. Znači oni, da. Rumuni, Gruzija sigurno više ne, jer ovo nema šanse da ostanu, Holanđani da se pojave i da čekamo povratak Rusa. Nemamo da. Pojma kako oni igraju, gde su, šta su, šta rade, pa da vidimo kako to izgleda. Bravo, I to i u ženskoj konkurenciji. I u ženskoj, da. Pa dobro, nadovezat ću se malo i na ženski turnir, s obzirom da smo spomenuli i Holandiju. Ja sam sa trenerima razgovarala mahom, doduše i sa pojedinim igračicama o tom novom sistemu i treneri, rekla sam to već i u nekom od studija naših, treneri vole ovaj novi sistem, vole odmah da vide gde su, vole odmah da se uđe jako u turnir, ne vole da imaju mnogo, ako to bude i jedna utakmica koja će se završiti 22-5, to je okej, ali ne vole da budu sve tri takve i tako dalje. Međutim, negde tu, kao što je Srbija možda u muškom turniru bila negde tamo gde ne pripada, negde tu recimo Hrvatska kod dama upala isto negde gde ne pripada, odnosno u tu grupu smrti. I onda mi nismo videli na toj grupnoj fazi uopšte Hrvatsku kakva jeste, jer jednostavno nije imala šanse u toj grupi. I za Hrvatsku je prva realna utakmica za koju se pripremala bila Srbija. Tako da možda, eto, uvijek će ostati jedna ekipa, jedan trener ili dva tima da su možda nezadovoljni tim sistemom ili da će biti na neki način žrtve tog sistema. Ja sam negde bila baš onako kritičar toga dok sve nije počelo, onda kad je počelo i kad sam videla da utakmice stvarno izgledaju malo drugačije i da je drugačija atraktivnost te prve faze i da se drugačiji ljudi okreću tome, onda mi je postalo jasno zašto se uopšte probalo i zašto je došlo do toga. Kada je reč o ženskom turniru, Holandija mi je glavni utisak u svemu, u smislu svega i organizacije, pre svega kada smo došli tamo i toga koliko je lokalni organizacioni odbor, moram da kažem, pomogao Lenu da sve teče kako treba i gde je možda i bilo nekih sitnih problema gde su odmah reagovali da se to čak ni ne primeti toliko. Mislim da su Holanđani u tom organizacijnom smislu jako uticali i na Len da se stvari zategnu pre turnira, koliko god malo vremena imali, opet moramo kažemo manje od 2 meseca sa sve onim prazničnim odmorima kratkim. Stvarno mislim da su svi bili na velikom ispitu, tako da ako nešto nije valjalo ili nije stiglo na vreme da se odradi, ne možemo baš toliko da im zamerimo i da ih kritikujemo. Ja sam imala priliku da negde više sada na ovom turniru ženskom budem na jednoj drugoj strani, odnosno više na ovoj strani organizacioni, s obzirom na to da sam imala jednu saradnju sa Lenom, koju sam ja prva kritikovala često u ovoj emisiji i sad mi je postalo jasno kako izgleda organizacija turnira od ujutru do uveče i na čemu se sve radi. Jedna stvar koju moram da kažem ljudima iz Lena, stvarno ljudi rade, dakle nema onog sa strane druženja, ispijanja kafe i da mi sad sednemo ovdje kritikujemo i mislimo da nisu uradili neki deo posla, ali se stvari istina odvijaju sporije nego što bismo mi to želeli. Da se vratim na Holandiju, u vaterpolo smislu, u ženskom vaterpolu apsolutno mislim da nijedna reprezentacija ne može da imparira osim Španije koja je to pokazala u finalu, ali ovo je jednostavno bio njihov turnir ceo od početka do kraja i u smislu publike koja je sjajna, nije to bila neka atmosfera koja će nas da zaseni, nas jeste teško zaseniti, ali je bila
bila posećenost i interesovanje ka ženskom vaterpolu koje mi ne možemo da zamislimo. To mi je glavni utisak, gde se dolazilo utakmicu ili dve pre utakmice Holandije, ostajalo se na utakmicama posle Holandije, bazen je bio pun ljudi, ljudi jednostavno žele da gledaju utakmicu Grčke i Mađarske. Njih to zanima, njih to istinski zanima i ostaju do kraja i učestvuju u igri i reaguju na sudijske odluke i, i tako neke stvari koje mi ovde možemo da zamislimo recimo samo u nekim popularnim i to muškim sportovima. Ovo, tako da to mi je onako glavni utisak. Kolega Stevović mislim da zna bolje od mene, ali kada je reč o uslovima na bazenu i na celom kompleksu, mislim da i, i veliki deo vaterpolista ne može da se pohvali igranjem na boljem bazenu od ovog na kojem, na kojem su igrale dame na ovom turniru. Ovom Hugenbandovom da, bazenu? Da. Da, to je vrhunski bazen. Da. Samo što ono što sam ja malo uspeo da vidim, oni su napravili tribine gde god je moglo da se napravi. Jeste. A 2012. su sa velike bočne tribine, to su bili kafanski stolovi, kafići, praktično ti si mogao da jedeš, gledaš utakmicu, uživaš. Kapacitet je bio mali, press center je bio izdvojen, potpuno u drugoj prostoriji, sad ne znam kako je bilo. Sada je bio tu gore, iza jedne od tribina, pošto su stavili montažne tribine iza golova. Ali je potpuno ovaj, ista konstatacija bila i 2012. i sada, da li možda zbog manje kapaciteta gledališta, ali uglavnom tribine su stalno bile pune. Jesu, da. I uživali su, bez obzira što Holandija je onda pokušavala nešto da uradi, više i ne znam koji su završili, nisu uspevali nešto, Bog zna šta da budu, ali je ta ljubav prema vaterpolu tamo bila dominantna u svakom pogledu, pogotovo što je bio januar mesec i nije bilo drugih nekih događanja velih i to su dolazili, dolazili, bilo je stvarno uživanje, pogotovo što je Holandija, to ti sad bolje znaš, prelepa, organizovana, snažna žena, zemlja i tako. Da, ovaj, i, i kada je reč o muškoj reprezentaciji Holandije, mislim da oni u nekoj možda i dalje, mi sad pričamo o olimpijskim igrama kao nečem u sledećem velikom i o tom svetskom prvenstvu, a to su stvari koje su jako blizu i recimo moje neko mišljenje po, po onome, po iskustvu koje svi znamo kada je reč o francuskim timskim sportovima, nekako Francuzi uvek čekaju da prvo dođe neki prvi rezultat, pa da onda još malo pomognu ekipu da ulože, da postave stvari, da postave drugačiji sistem. I mislim da će u tom smislu u mnogome zavisiti od toga šta oni urade na tim olimpijskim igrama i da li će neki ljudi koji o tome odlučuju biti zadovoljni. A kod Holanđana mi se čini da se ništa ne prepušta slučaju. I da će oni jednog dana, kad god to vreme došlo za njih, da samo iz te svoje baze koju si spomenuo, izvuku ono što im treba, i da onda će rezultati doći, doći na red i da, da je odraz njihovog rada pre svega strpljenje, koje kod nas ne, ne funkcioniše tako. Pa ne, ja mislim da razlika između Francuza i Francuske i Holandije, kada govorimo o, o muškom vaterpolu, je što Francuza u tim mlađim kategorijama nema. To je razlika. A Holanđani već sada igraju egal utakmice i sa Srbijom i sa Mađarskom, imaju, imaju kvalitetne mlade igrače. I oni iz te baze, mi smo sad imali, ne znam, Van der Broeka koji ima 20 godina, koji je odličan strelac, Terilea koji igra već drugo evropsko prvenstvo, isto mlad momak, levoruk. Imamo već neki igrače koji se onako pojavljuju i igraju za klubove, ne znam, u Francuskoj, Nemačkoj, dakle, onako već grade sebi neke, neke karijere, a mladi su momci. Tako da Holandija ima u toj mladosti, e, Francuska, ako će da nastavi da pravi tim, Francuska treba da se okupi oko teme, Tome Vernua i moraće opet i dalje da uvozi igrače. Jer nemaju mlade igrače, iako imaju isto bazu veliku, imaju i klubove, ali ne vidimo u tim mlađim kategorijama da su oni malo poremetili taj svjetski poredak. Holandija jeste. Jeste, da. E, sad je pitanje je da će Holandjani rešiti, ako im zafali neki igrač, da ga uvezu. 2018. su imali našeg igrača, zaboravio sam prezime, ali u odličnim smo odnosima, moja sramota. Ove, da će oni hteti na taj način idu dalje ili ovo što Aleksandar kaže, ja mislim da je to, znajući o Ajaxu, futbolu, da će oni praviti svoju školu, ići da. Dalje. Nekad su bili sila. Yes. Mislim, sila, korektna reprezentacija koja je znala da namuči velike favorite. Pa ti, deki, to znaš, deki, oni su 78. u Montrealu, nije to baš toliko davno bilo, osvojili olimpijsku medalju. Tad im je Ivo Trumbić im bio, bio selektor, yes, dakle nije to neki sada period, ne znam, okej. Ne, ima naših utakmica Jugoslavije sa Holandijom koje su bile vrlo neizvesne. Pa i Srbija je znala da se nekad namuče na nekom prvenstvu. Jednostavno, to su takve ekipe, fizički snažne, napaljene, i ako im krene, a tebi ne ide, može da bude vrlo, vrlo nezgodno. Ja mislim da smo čak u Kranju 2003. se mučili tri četvrtine da bi onda u četvrtoj prelomili. Ali su oni jednostavno posle toga pali. Da. I
kao i Rusiji. Rusiji je posle 2004. nema nigde. Kakvi će biti kad se vrate i kad će da se vrate, to je veliko pitanje. Da. Jedna ogromna zemlja sa ogromnim potencijalom, uslovima, sigurno će naći način da brzo dođe do svog mesta u svetskom vrhu. Da. Muški turnir, mi smo ga gledali više kroz fokus, naravno, Srbije i selekcije iz regiona. Šta je ono što je Srbiju okarakterisalo na ovom turniru, a da se razlikuje od onog Splita, od svega onoga posle Splita? Gde su pomaci, gde je napredak, gde su i dalje greške? Pa sigurno je da je napredak vidljiv, jer to i vi ste bili, Aleksandra, u Splitu, znate kako je to izgledalo. Ovoga puta to nije bilo ni približno. Atmosfera je bila potpuno drugačija, oni su funkcionisali kao tim i ponavljam, te tri utakmice su lako odradili, mada im je bilo verovatno i teško da igraju. Više su strahovali od povrede i tako dalje. Onda je došla utakmica sa Francuskom gde je bio vidljiv pritisak. Ne zbog straha od kvaliteta Francuske, nego zbog činjenice da bi eventualni neuspjeh imao mnogo veće posljedice nego što se to činilo u trenutku. I tu su utakmicu, posebno drugo poluvreme, odigrali dobro i kada je trebalo da definitivno pokažu taj svoj napredak, jednim nesrećnim slučajem, da tako kažem, su izgubili utakmicu koju su realno trebali da dobiju sa Mađarima, ali kad se setimo Fukuoke, mi smo u četvrtfinalu prošli Italiju, gde smo bili viđeni kao poražen tim, ovde nam se vratilo na drugi način i sad po principu gore-dole, verujem da će u Dohi to biti drugačije. Ali da je ekipa napravila određeni napredak u atmosferi, u ponašanju, u odnosu na Split, to je vidljivo. A sad kako će ići dalje, zavisi od njih samih. Pavle, kako je tebi izgledalo iz kabine? Pričali smo malo o tome. Ja sam onako bio malo i iskreno, to se moglo čuti i kroz komentar, onako bio sam, neću reći razočaran, ali očekivao sam pobedu protiv Mađarske. Protiv ovake Mađarske Misliš na to da se reši drugačije, a ne da se stigne do peterca? Pa da, mislim da, znaš, sad pričati o petercima i kako je Marku ispala lopte, mislim, to je sad već, znaš, kad već dođeš do toga, opet peterci jesu i koncentracija, kvalitet, to stalno pričam, ovo je srpskom timu od u nekom periodu od posljednjih 15 godina drugi put da je izgubio na peterci, jednu važnu utakmicu. U Budimpešti 2020. protiv Španije. Srbije je stalno pobeđivala na peterci i to je odraz kvaliteta i koncentracije i ne znam, stanja uma. Ma nije lutrija, kakva lutrija, nije to lutrija uopšte. Ne, mi smo izgubili, u 2007. za bronzu sa Španijom na peterce, kad su promašili Filipović i Prlajinović, koji uopšte nisu morali da šutiraju, tad su bili ubedljivo najmlađi u timu. Ali se posle toga vraćalo, to je 2009. I da ne pričamo 18. Ali u principu su peterci uvijek bili na šaducu. Jesu, da. Tako da peterci, ali mislim da protiv ovake Mađarske da nije trebalo se dođu uopšte do toga da se šutiraju peterci. Prosto u nekim momentima kada je Srbija imala gol razlike, Mađarska uvijek našla način da se vrati doma i izjednači. Nijednom nismo bili u prilici da nismo vodili dva razlike. I mislim da na dva razlike da bi onda i drugačije i Mađarska igrala. Mislim da bi se ponovilo nešto su imali kasnije borbi za bronzu s Italijom. U krajnjem slučaju Mađarska odigrala sjajno i protiv Hrvatske u polufinalu. Ali je Hrvatska ipak to kontrolisala, pogotovo ta treća, četvrta četvrtina posebno, gde je bilo jasno ko će pobediti. Tako da možda je nedostajalo neke mirnoće, možda je pritisak, i jeste bio pritisak više na tim momcima koji žarko žele da osvoje svoju medalju u sastavu gde nema više ovih velikana koji su igrali. Dakle, fali nam ta medalja, fali ovoj generaciji, fali tim momcima jedno takvo odličje koje bi ovako možda pokrenulo sa neke, ajde da kažemo, mrtve tačke. Osporavani su i sigurno je to nešto što im smeta, što ih nervira, žele što pre da dokažu da imaju kvalitet za najveće rezultate i negde se taj neki pritisak i ostaje u meču sa Mađarskom, prosto stvari nisu funkcionisale. Ne znam da će se neki složiti, mislim da je četvrta četvrtina protiv Mađarske najbolja naša na šampionatu i defazivno i možda ne toliko u toj meri ofazivno, možda igrač više, to ono što je Manda pričao da sve polazi iz napada, da ja sam govorio i tokom prenosa, da zaista igrač više nekako ne realizujemo to, ne ide to tako glatko kao što se možda očekivalo, ali jedna greška
u obrani na kraju je dovelo toga da Vince Vigvar izjednači u situaciji kada je Srbija imala potpunu kontrolu, da Mađarska nije imala ideje, nije imala rešenje uopšte u fazi napada i odjednom, znaš, ajde sada nije bitno da apostrofiramo igrače, svi znaju šta se, oni sami znaju šta se dogodilo, Vince Vigvar imao otvoren pogled ka golu i to je završilo za 10-10, kasnije ni igrač više nije iskorišćen, bilo je grešaka u finišu utakmice i sudijskih, nije peterac na Marku Raduloviću, prekršaj na Jakšiću kod igrača više, ali isto tako sudije nisu isključile, nisu dali Mađarima igrače više, ono je klasičan primjer bio isključenja one poslije napad Mađara, ali te neke kompenzacije, to je nešto što se konstantno dešava i suđenje je onako posebna tema sa ovog šampionata i ponovo možemo da se vraćamo isto, ali kažem, eto, Srbija, ta Mađarska je negde najviše obeležila turnir, jer to je bila prilika da ponovo uđeš u bitku za medalje. Ove ostale dve utakmice kasnije ne bih ni komentarisao, to je, mnogo je teže bilo Srbiji da se pripremi za Grčku nego Grčkoj koja je od Hrvatske gubila 8-0 u jednom momentu, neverovatna serija, ono je, stvarno mislim da su Grci su za mene najveće razočaranje prvenstva. Da, šta je da. Grci? Pa ne, ali znaš kako, oni imaju, ne znam, ja gledam i po Vlahusu, na malo, znaš, gledaš onako taj neki, to nekog psihološkog aspekta, znaš, tu deluje, kao da mi deluje da tu nisu sve stvari kako treba u grčkoj reprezentaciji, to je neki moj utisak, a opet s druge strane oni imaju ovaj, taj benefit plasman na olimpijske igre, I možda prosto igrači nisu bili, mada ne znam kako da ne budu, nikad nisu osvojili evropsku medalju. Znači, to treba da im bude neki stimulans. Ja verujem da će Španci na isti način igrati i svjetsko prvenstvo. Mm-hmm. Mislim da čak David Martin da on neće menjati ekipu, ubiljen se da neće menjati ekipu svjetsko prvenstvo. Pa Perone je rekao da će oni ići u istom sastavu sa istom ambicijom, jer posle do Pariza ima dovoljno vremena. Pa ti ja smo pričali onda pred da su Grci među favoritima baš zbog toga što nemaju zlato. Ali ni Španci nisu imali zlato i oni su odigrali to maksimalno jedan način koji će se pamtiti. Stigli su do prvog mesta zahvaljujući majstorijama Granadosa, ali i kompletne ekipe i poteza Martinovog na početku poslednje četvrtine kada promeni golmana koji je pre toga bio junak dana. Oni su zbunili Hrvate. Da. Hrvati su imali ogroman pritisak. Yes. I ja sam ubeđen da u pet utakmica na neutralnom terenu Španci dobijaju 4. Ako ne i svih 5. Ako ne i svih 5. Jer Hrvati nemaju takvog vođu kao što je Perone. Perone igra 29 minuta. Oni to nemaju. Njima je igrač u finalu, sad pričamo o finalu, već možda i pre vremena. Nema vas. Čovjek sa 4 gola bio Bukić koji je do tada dao 3 pogotka samo. Jeste Luka odigao sve. Tako je. Odigao sjajno. Ovi su drugi svi bili zaustavljeni i da je bilo, kako, ajde, prema onome što se vidjelo, bazirom Španci su mogli mnogo ranije u posljednjoj četvrtini da naprave taj preokret. Ovi su jednostavno pali. Da li je Tucak trošio vreme, da li se i on pogubio u čitavoj toj priči, jer on prilično emotivno sve to doživljava. Hrvati su celi 22 zlato i olimpijsku vizu. Dobili su srebrnu medalju koju su mediji dan kasnije posvetili ogromnu pažnju i tretirali ga kao veliki uspeh, manje apostrofirajući način na koji su izgubili dobijenu utakmicu. Oni su u stanju bili da to srebro predstave kao zlatnog sjaja i sigurno je medalja veliki uspeh, ali opet moraju Dohi i ovo nanovo da bi izborili učešće na olimpijskim igrama. Da, meni je, znaš šta, moj utisak, ja sam i u prenosu sa Jogijem, sa Milošem Vukićevićem, rekao da bi Hrvatskoj moglo da se osveti ta pasivnost u napadačkoj igri. Da, to ono je stvarno bilo neverovatno. Hrvatska iz pune kontrole je došla do toga da izgubi utakmicu. Ušao je Lorio imao jednu odbranu. Yes. Oni su trošili vreme. Trošili su vreme, nadajući se da će u posljednjim sekundama nešto da naprave. Ali, španska obrana je sjajna. Da, ali osetio si moment kada Španci to prepoznaju. Pa da, ali to mi je neverovatno da ti u tom naboju, u tako velikoj utakmici prepoznaš, pročitaš, ok, treneri, ali i individualni kvalitet igrača, iskustvo Peronea i sve što, svaki doprinos toj reprezentaciji Španije, čini mi se da ništa ne prepuštaju slučaju i mislim da i ovaj podatak da će u istom sastavu biti na naredna dva velika takmičenja ili skoro istom govori o tome. Nema kalkulacije. Znaš šta, ja mislim da se u budućnosti tek treba plašiti Španije. Španije, da. A sad ću ti reći i zašto, jer mi ovde često i Deki, ja smo i ranije pričali, ova španska reprezentacija imala ozbiljnu manu. Nije umela da završava utakmice. Mm-hmm. Španija i to jedno zlato koje je osvojila, dobila ga je nakon 9-6 protiv Italije
i ozbiljno su popustili u finišu. Italija je došla na 9-9 i Fulvio Štiro za pobedu, tek na peterci je Španija slavila u tom meču s Italijom. Kanela maši dva penala. Kanela nije mašio dva penala u karijeri, tada je promašio dva penala. Tako da, umeli su Srbije u Tokiju, pa ne znam, i ta čuvena Mađarska 2020. godine, ja stalno govorim momcima, Srbija tva primila jedan gol za drugo po vreme. Utisak je bio da se igra još dva dana da Španija ne bi dala gol. Mm. Prosto napad Srbije nije funkcionisao tada u Budimpešti. Nismo imali centar tada. Bolesni bili. Ni centar nismo imali. Španija nije znala završiti utakmicu. Sada je prvi put dobila utakmicu iz potpuno izgubljene situacije, 3-0 na prvoj četvrtoj četvrtini protiv rivala koji se pogubio totalno. Ja to zaista nisam očekivao od Hrvatske. Ali zašto imaš jedan drugi štos koji zaboravljamo? Hrvatska je do 10-8 došlo u poslednje minutu treće četvrtine sa dva gola. To psihički tek ubija. Da, bravo. Protivnika koji se izmorio da stigne onih 6-3, ne znam nijako koliko je bilo. Šest, dakle, tako je. Znači, već imaju psihološku prednost sa svoje strane. I trebalo je samo, ajde da kažem, kockati se, rizikovati, ići na jednog igrača više, na dva igrača više, tako dati je gol. Međutim, to nije. Ali, znaš, kad priča sa hrvatskim novinarima, da ih sad ne pominjemo, ne, oni pominju Dubrovnik. I pominju izbor Tucakov koji je utakmicu sa Crnom Gorom, kažu, pustio. Jer ako se sećaš, on je u Dubrovniku u zadnjoj četvrtini imao u zadnjem napadu dva igrača više da pobedi, nisu ni gledali prema golu. I oni su svi komentarili se, on ide na poraz na peterce, da bi imao lakši put do finala, smatrujući da u onoj atmosferi koja je stvarno bila izvanredna na bazenu Mladosti, ne može da izgubi utakmicu protiv bilo koga. Uh-huh. Zalomila mu se Španija koja je održala čas Italiji, i Španija koja se diže 6 godina, uporno ima veliki tim 6 godina. To si ti spomenuo, mi smo dobili u Tokiju, znamo šta se sve događalo. Oni su bili toliko šokirani da su ostali bez medalje u Tokiju, da. A vredili su, igrali su vjerovatno najbolji vaterpolo. Sad su ovde igrali odlično sve vreme, ali nisu ništa prepustili slučaju i kod njih nije bilo panike. Pazi, 3,5 minuta pre kraja ti gubiš 2 razlike. I dobiješ utakmicu na jedan, prvo dva sjajna gola i na jedan vanserijski potez Granadosa koji će ostati i upamćen, koji je vjerovatno od 6-7 slučajeva da li bi pogodio 2 puta. Ali kad se setiš Rija, Manda je dao isti takav gol Paliću. Mm-hmm. Beogradu 2019. Manda je isto dao takav jedan gol Šraubom. Ovde je Bijač koji je praktično držao Hrvatsku u posljednjoj četvrtini. Nije uspeo da reaguje, iznenadio se i ovi su zasluženo dobili. I tek je Tucak tada tražio time out. Znači, nije tražio tokom četvrtine da nešto možda promeni u tom trošenju vremena, da spreči ove Španice da uredi, tražio na 48, ali tad je voda u ušima, to teško ko može da stigne. Ba da, ba da. I znalo se će biti igrač više na kraju, ali to je potpuno već bilo. To je ono što ti kažeš, to možda nedostatak lidera. Znaš, na tih 10-9 ti ne znaš tu ko završava. Kad sa hrvatskim kolegama koji baš prate vaterpolo, tamo se vaterpolo, ajde da kažem, u najmanju ruku prati kao kod nas, ali ipak mislim čak i da se prati više, oni kažu nama fale igrači poput Jakšića i Mandića koji su zvezde, za koje znaš da mogu da uhvate da prelome utakmicu. Ovde Hrvati to nemaju i sad se moli Maro Joković da se vrati, ne za Dohu, jer nije upitan plasman na olimpijskih igra Hrvata, Srba, šta ti ja znam koga još, Italijana. Crna Gora, Italijana. Da, to nije problem, ali da se vrati u Pariz. To tek po meni može da bude veliki problem za Hrvatsku, jer drugačije se prihvataju, bez obzira kakav je on veličina, drugačije se prihvataju ti igrači koji su propustili čitav sistem, a dolaze da nešto više urade i on ulazi sa daleko većim pritiskom. To smo pričali onda ti i ja kad se pomenju Fića, Prla i Dule Pjetović. Nije to isto kad je ekipa homogena, pa srebro je za njih. Oni to tretiraju stvarno kao ogroman uspeh. Nisu uspeli u svemu što su hteli, ali nisu pukli. Znaš kako, ja čak ne bi me čudilo prema nekim informacijama da se Maro pojavi već u Dohi. Ne za olimpijske igre, nego u Dohi da već krenu da se uigravaju. Da se uigravaju, jer mislim da je i kroz neku izjavu Tucka, a vidim da je i Maro to šerovao na društvenim mrežama, na Instagramu, da je Ivica već rekao u hrvatskim medijima da razgovaraju s igračem koji treba da se vrati, pitali su kako god, ne rekao Maro Joković za Dohu, već i da je to Maro šerovao na svom Instagram profilu, tako da me ne bi čulo da se Maro pojavi na svjetskom šampionatu. Ja sam s njim kontaktirao pre Zagreba i on je rekao, vrši se pritisak za Pariz,
ne znam šta će biti u Zagrebu, ali objektivno male su šanse sa moje strane, ali sad pazi, aj neću kažem para vrti gde Burgija neće on dobiti neki novac da bi igrao, kod njih je taj osjećaj prema reprezentaciji baš izražen. Naravno. Ne bi me čudilo da oni u Dohi počnu te pripreme da budu svi zajedno, ali sve zavisi od njega. A opet, način na koji je Tucak izgubio utakmicu, ipak u tim novinarskim krugovima sa strane gledajući se smatra velikim promašajem. Da. A naše devojke je tamo. Sad sam htjela da kažem koliko ste imali vremena da uopšte pratite ženski turnir i kroz rezultate i kroz sve dešavanje. Ja sam isto gledao sve ove utakmice Srbije. Pa naše devojke tamo, ja, generalno prvo utisak ženskog vaterpola u Evropi, nekako su tri grupe reprezentacija tu napravljene. Znači imamo ove gde se kreću Holandija, Španija, Mađarska, Grčka. Moram da priznam, osim Holandije, sve te ostale reprezentacije koje uvek su favoriti za medalje, su reprezentacije koje imaju jake muške timove. Dakle, osim Holandije, a opet uzdamo se nekako da će i oni to da sustignu, osim eto, Srbije i Hrvatske koje tu fale. Dakle, nešto se u ženskom vaterpolu u regionu izgleda ne radi kako treba još uvek, ali ima pomaka. Onda druga grupa reprezentacija gde su upravo i Hrvatska i Srbija, tu sad negde Velika Britanija koja se ponovo uključila u veliku scenu, Francuska, Nemačka, to su sve reprezentacije sa kojima mi igramo neke gale. Turska, eto recimo, koju smo Izrael. Da, Izrael, koju smo dobro upoznali i pre ovog svetskog prvenstva jer su igrale devojke sa njima. Imamo tu grupu koja je još uvek daleko od svih, ne znam, Slovačka, Češka, Bugarska, Rumunija. Sve su to ekipe koje tek treba da se uključe u neke veće stvari kada je reč o ženskom vaterpolu. Što se Srbije tiče, moj utisak da ima velikog pomaka u odnosu na Split, što valjda jeste bio glavni cilj, da u njima vidimo neki napredak. Ekipa se jeste promenila u odnosu na tada, već smo pričali o tome da neke devojke fale, tu su mlađe devojčice, maltene od 15-16 godina, koje proživljavaju neka prva velika iskustva igranja velikih takmičenja, što je opet jako dobro za budućnost. Atmosfera u ekipi mi se nekako činila sjajnom stvarno i da se sad manje razmišlja o tom pritisku ulaska u bazen na velikom takmičenju, da nisu opčinjene atmosferom, velikim bazenom, publikom, ničim, da su jednostavno fokusirane na to, što je isto jako dobro, ali mislim da je Srbija pokazala jednu slabost upravo u tim utakmicama protiv egal rivala, gde i kada se čini da ima sve u svojim rukama i da vodi 2-3 gola, utakmica nije rešena, gubi kontrolu u jednom trenutku, te ekipe kada se vrate i kada se uđe u taj egal, nekako su šanse, čini mi se, 50-50. Dobile su tu Nemačku na taj način, ali su neke ostale druge utakmice izgubile, u ostalom ta utakmica protiv Hrvatske koja je bila jako važna, u kojoj su imale 3 gola prednosti. Negde se tu i dalje gubi nešto, neki korak sa tom kontrolom utakmice, koliko je tu do selektorke, koliko je do igračica, njihovog iskustva ili neiskustva, to sad možda treba najbolje vreme da pokaže. Propuštena istorijska šansa da se dođe do šanse da se ode na svetsko prvenstvo. Hrvatice su imale i direktno tu šansu. Nekako mi se čini da ovim devojkama treba vetar u leđa, pre svega kada je reč o uslovima, finansijama, svemu što se tiče ženskog vaterpola, ali da moramo još malo da sačekamo za neke konkretnije rezultate. Da li će ti rezultati biti u vidu medalja, toga da budu na pobedničkom postolju ili u vidu toga da se što više puta plasiraju na neko veliko takmičenje, to opet treba neko drugi da sedne za sto i da kaže šta su jasni ciljevi ženske reprezentacije Srbije i da onda pričamo možda o nekim daljim analizama, da li su to taktičke stvari, da li su to pogrešno odrađene pripreme ili dobro odrađene pripreme i tako neke. Mislim da su to stvari u ženskom vaterpolu koji su i dalje detalji. Mislim da možda neke krupnije, bazičnije stvari, ako to uopšte postoji, treba da se reše drugačije, ali generalni utisak je da imamo bazu na osnovu koje treba da se radi i koje treba da se razvija i mislim da i medijska pažnja postaje sve bolja i bolja, to i vi možete verovatno iz ranijeg iskustva da bolje procenite, ali da će sa tom medijskom pažnjom moći mnogo da se pomogne tim devojkama da dobiju ono što treba da dobiju. Šti, deki? Pa,
95% se slažem sa Aleksandrom. Ovih pet? Pa nije, sledeća velika prilika je za 2,5 godine. U Beogradu. To je u Beogradu. U Beogradu, da. Što ti kažeš, mi smo imali šansu da pobedimo Hrvatici i da se posle tučemo sa Britankama za to 7. mesto i odlazak u Dohu. Hrvatice su, ja mislim, sa jednom pobedom bile 8. Da. Je li tako? Mi smo sa 4 pobede i tako nešto bile 10. Ali izvinjam se, to je onaj sistem. To je sistem, tako je, slažem se. Hrvatice su sa 2 pobede mogli da odu u Dohu. Jeste. Ne slažem se samo da smo isti, jer u smislu Hrvatice stalno idu napred. One su u Splitu ušle u 8, koriste, ponavljam, po ko zna koji put, nema Ruskinja, oslobodilo se to jedno mesto, one su to iskoristile u Splitu, ovde su bile za korak do 7. mesta. Mi smo bili u Splitu 9, sad smo 10 i mi smo stalno tu negde, 9 ili 10. Nešto nam fali. Šta fali? To je veliko pitanje. Mi već nekoliko godina, od 2016. jurimo to 8. mesto, ne uspevamo. Mislim da je veliki pomak napravljen dovođenjem Zorana Kontića. Ali, sad govorim potpuno subjektivno, meni smeta što Zoran Kontić sedi na kraju klupe, a ne pored Dragane. On je ranije imao iskustvo u radu sa vaterpoliskinjama, on je omiljen u vaterpolo svetu, ženskom, i smatram da svojom mirnoćom znanje može mnogo da doprinese. Drugo, mi smo imali 7-4 sa Hrvatskom minut i po pre kraja treće četvrtine. I tih 20 minuta je bilo možda najbolje što sam ja gledao od ženskog srpskog vaterpola poslednjih 5-6 godina. Onda je sve stalo. Mi smo izgubili 10 minuta 7-1. To je stvar za analizu. Da li je u pitanju fizička pripremljenost? Jer posle toga smo imali još jednu utakmicu gde smo imali prednost Nemačke. I gubile smo tu, pa smo se na kraju izvukli. Da li je fizička pripremljenost bila dobra? Da li je psihološka pripremljenost bila ok? Da li su mlade igračice dobile previše prostora? Da li su one bile te koje rešavaju? Srbija sada ima jednu veliku igračicu. Tu pričaju da ovi novinari da će Milićevićku da nam uzme neko. I ako nju zatvoriš, ti dolaziš u problem. Nema više Jelene Vuković, nema Lare Luke, nema Nađe Novaković. One se neće ni vraćati više, sigurno. Šta će od ovih devojaka da ostane za 2,5 godine bez takmičenja? Sa ligom koja je skromna, u kojoj sve više zavise klubovi od učinka Ruskinja, ne znam, ova Kubanka koja je igrala i tako dalje. To je veliko pitanje, to zahtjeva jednu ozbiljnu strategiju, analizu i položaj ženskog vaterpola u medijima i položaj na televiziji i saradnje između klubova, jer liga sa 2-3 ozbiljna kluba ne može da se podigne. Ja ne govorim, ja uvek zastupam, zbog koga me mnogi kritikuju, tezu da žensku ekipu treba da vodi muškarac. Ali Dragana će se naljutiti verovatno, to je tako, ali eto, to je to. Dobro, da, ima tu, ako mi dozvoliš da nastavimo debatu. Ima tu sad mnogo detalja i stvari o kojima treba raditi. Šta je sa bazom devojčica u Srbiji? Je li to neki odraz budućnosti? Pa ne, ajde da pogledamo. Mislim, kad smo već kod Kubanke koja igra protiv koje nemamo apsolutno ništa, samo u svim sportovima se debatuje o naturalizovanim igračima, pa hajde onda i u ženskom vaterpolu da ne propustimo priliku. Ali da li je Kubanka ta koja će nama da napravi razliku? Da li je ona to? Ili koga mi imamo da možemo da ponudimo? To je suština. Bila je pre 3-4 godine neka ideja da je jedna strašna, zove se Deni Wilson, tako nešto, koja je Srpkinja poreklom. Ona je morala da provede u Srbiji određeno vreme, družila se sa našim igračicama, da igra za srpski klub, ali ona klasa. I nemoguće očekivati od nje da će ona da napusti svoje mesto gde je tad bila u Španiji, da dođe da igra za nas. Imali smo jednu odličnog centra u Americi koja je igrala na juniorskom svetskom, ali nije prihvaćena. Tom prihvatanju su doprinili i roditelji. Ne prihvatanju su doprinili i roditelji koji se ne pitaju mnogo, ali čiji se glas čuje i imaju određeni pritisak na igračice, na trenere i tako dalje. Mnogo je tu detalja. Ali sad ovo što ti kažeš, baza, pa ajde da analiziramo koliko imamo klubova u Srbiji. Imamo jednu Sentu koja dolazi sa 2 automobila na utakmice i 7 igračica, 8 u Vrglave, u mlađim kategorijama 4-5 ekipa koje se pojavljaju svuda. Ja čak mislim da se Vojvodina i ne pojavljaju u svim kategorijama mlađim, a najbolja ekipa u državi.
Znači, ogroman je problem, veliki je problem i od rada sa mlađim igračicama, ko radi tu, kako se radi, gde igraju, da li je ta Dunav Liga rešenje za nas ili neko drugo takmičenje. Evo, ovaj Challenger Cup koji je održan prvi put nam je gotovo doneo do pobede. Zvezda je igrala u finalu, Vojvodina je izgubila, mislim, na gol razliku u svojoj grupi. Tako da nekih šansi ima. Štete što nismo bile devete, pa da kažemo, ok, odbranili smo poziciju iz Splita, ali je glavni problem tih 10 minuta sa Hrvatskom, koja je pre 6 godina bila naša mušterija, a sada je IHH ipak iznad. Ja duboko verujem, ne samo u ženskom, nego i u muškom sportu, da ove neke stvari koje nisu vidljive, naročito nisu vidljive medijski, a čak ni nama koji smo možda nekad i iza kamere, pa imamo priliku da vidimo nešto, da rad u tim segmentima dosta utiče na ovo što će na kraju biti u tih koliko... Samo to i utiče. Da. I ovaj... I sad ne bih pravila veliku razliku između 9. i 10. mesta u tom rezultatskom smislu i plasmanu, jeste da zvuči kao da smo nešto nazadovali i tako dalje, ali negde mislim da su se neke stvari pomerile. Opet mislim da se nisu pomerile u tom smislu sistemskog rada, da se nisu pomerile po redu. Ne znam kako bih to rekla. Možda smo negde neke stvari požurili da predstavimo da su napredovale, a neke možda bazične preskočili. Tako da to je onda pravo pitanje da se vratimo par koraka, boga mi dosta koraka unazad i da poradimo na tim stvarima, na tim uslovima bazičnim, dolazaka na utakmice, funkcionisanja, dnevnog funkcionisanja klubova, koliko su oni u dugovima, da li su u dugovima, zbog čega, u kakvim uslovima. To je pitanje za savez. Da, da. Dakle, savez, klubovi zajedno, ali nekako, mislim, to je sad jako teško i stalno pričamo o tome da rade u istom smeru, da nema nikakvog takmičenja tu između ko je bolji, ko je gori, nego da nađu jedan isti put, šablon po kom će funkcionisati stvari. Ja znam, ja sam tek sad u stvari uočila koliko je to drugi svet, ali jedan od primera funkcionisanja tog vaterpola ženskog u Holandiji je i to da su devojke završile grupnu fazu, kako su završile, ali su i pre nego što se znalo kako će završiti grupnu fazu, zakazalo vreme okupljanja medija i svih igračica i to je njihov takozvani media day, briefing ili kako god ga nazvali. Postoji soba za to u okviru bazena, jedna prostorija, gde dođu svi novinari koji ranije zakažu šta im treba od medijskih aktivnosti da snime, da urade, da se ispričaju sa devojkama, ko im je potreban za te intervjue i tako dalje. To su dva PR-a reprezentacije koji sve to prate, imaju spisak igrača ko, gde, kod koga, u koje vreme ide na intervju. Obiđe se jedan čitav krug sa tim devojkama, ispričaju se priče, snime se razgovori i ja vidim u njihovom prihvatanju da je to njihov deo posla. Da one... Čim? Igračica. Apsolutno. Da one posle treninga dođu tu i... Tako je, one su svetske prvakinje. Jeste. To. A ti kod nas, ajde da pogledamo, da pitamo Draganu, koji je od medija dolazio da prati njihove pripreme, da. Koje su igračice bile u javnosti sa davanjem izjava šta se očekuje tamo, odgovor će biti niko nikad. Da. Ali mislim da je zato potreban, ajde da kažem, jedan ženski sabor. Da sedu svi oni koji su zainteresovani i da počnu da pričaju, ej, ajde da uradimo nešto. Mm-hmm. Pre jedno 5-6 godina je na SOS-u bio skup svih klubova, dižemo reprezentaciju, zajednički dogovor i tako da. Nešto mora da se uradi, ako hoćemo. I onda gledam po tome teme koje one obrađuju međusobno, sa novinarima, sa ljudima iz kluba, tim ljudi koji radi oko njih, gde oni za, ne znam, jedno prvenstvo veliko angažuju posebne psihologe koji će raditi sa njima, gde se priča o temama, mislim, hoću da kažem koliko su te teme sad uopšte nama nedostupne u smislu da mi ni ne razmišljamo o njima, gde se priča o jednom ogromnom broju ženskih tema, problema koje one mogu da imaju tokom prvenstva, kako da igraju pod tim problemima ženskim, koje mogu da igraju sa tima, koje ne mogu, kako prihvataju to, na koji način se bore, mislim, milion nekih tema, što tehničkih, što psiholoških priroda, kako da prevaziđu takve stvari. Jesmo imali lekara tamo? Čekajte da ne pogrešim, sad jako je bitno. Mislim da ne, ali nek nas ispravi neko iz saveza. Mislim da ne. Da. Mislim, nisam da, sigurno. Neka mislim, nas, imaš, da. Ima ona rečenica, da smo Paja i ja pričali, ona Grkinja što je bila u Zvezdi, ona je rekla da srpski vaterpoliskinje vaterpolo shvataju kao razonotu. Uh-huh. Ana, ma moglo je bilo. Ma mogu, gost, tako da. Je. Tako je. A ovo su sve profesionalci. Jeste. I baš kad smo kod Ane, ona i Vanja su bile zajedno ovde kod nas u studiju. I ja sam s njima malo otvorila tu
temu, žensku temu u sportu, naročito kada reč o vodenim sportovima, gde jako ume da bude nezgodno to sve što se njima dešava tih 7 dana, gde su oni meni tada rekle, pa nas često muški treneri bolje razumeju sa tim problemima nego ženski. Eto, onda je potvrda moja. Da, to sam htjela da zatvorim. Pa ne samo to. Ali ovo nije atak na Draganu. Nije, nije, naravno. Ne, ogroman posao. Ne, ovo je, ajde da pomognemo svi. Dragan je entuzijasta, žena koja voli vaterpolo i koja se time bavi. Da li to može bolje? Pa vjerojatno može bolje. Trebaju tim ljudi da bi to moglo bolje. Da, ali sad znaš, opet je... moram da istaknem, kad smo već kod Dragane, sjajna atmosfera jedna vlada među devojkama, a to je nešto što, bar po mom mišljenju, ne može veštački da se predstavi. Da, mislim, to se jednostavno vidi. Kao što smo mi u Splitu znali da ne funkcioniše nešto dobro među muškarcima u timu, sada znamo da li funkcioniše dobro ili ne. I to je jedna takav entuzijazam, takvo bodrenje, takvo učestvovanje sa klupe, to svi igraju, svi daju instrukcije, svi pomažu i tako dalje. Mislim da je Dragana veliki doprinos dala tome i da ona ima poverenje u devojke i da ona ima poverenje u nju, a sad neke te stvari očigledno moraju da se prevaziđu na jednom višem nivou, u smislu da svi zajedno rade na tome i da nema nikakvih između zle krvi nikakve. Glavni problem je kako iskoristiti ove 2 godine. Da. Pa da. A kako napraviti turnire, turneje, pripreme, da ne bude sve sa mađarskim klubovima, napraviti jedan turnir u Beogradu ženskih reprezentacija, da ćemo dovesti jednu aždaju od Španije i tako dalje, staviti Hrvatice i odigrati jedan turnir da se zna da to ima neki tretman, da devojke vide da o njima neko misli. Ovako sada terati malu Radonjićku koja je potencijal ili ovu drugu Tijanu Lukić ili ne znam nija koga još, da čekaju još 2 godine, a tako što će trenirati u Zvezdi jedan put dnevno u ladnoj vodi, pitaj Boga sad s ovim problemima bazena u Beogradu, mnogo njih može da se otisne u inostranstvo, na studije, da mi tu gubimo. A i da se otisne u inostranstvo, da igraju negde u klubima, to je u redu. Znaš, da mogu oni da žive od vaterpola. A ne devojke koje, znaš, nađu zaposlenje i više neće se baviti sportom, znaš, kao Vanja, recimo. Znam, ali mi smo sad opet došli do teme infrastrukture, što je i više nego bazična stvar. Ti ga pričaš o infrastrukturi, ti ne krećeš od nule, ti krećeš iz minusa, jer pričamo o nadogradnji jednog sporta na infrastrukturu. A šta je infrastruktura, Banjica? Banjica ne postoji, ko zna do kada. Evo, 25. maj počinje takođe da se renovira bazen, ti Beograd koji je metropola ima 1,5 bazen funkcionalno. A svetske prvakinje ili finalistkinje evropskog prvenstva ukupno gledano pričaju o psihološkim stvarima, one već rade uveliko na tome i idu dalje. Mislim, tu smo mnogo daleko. Mnogo. Pa jesmo, to nije sport. Ali tu smo daleko i kad je muški. Pa jesmo, da. I isti problem imaju Crnogorci. Isti problem. Ali evo sad, pričali smo, pa ja malo, ti u srpskom muškom vaterpolu u 3 nivoa takmičenja, znači Superliga, prva A i prva B, imaš 30 klubova. 16 iz Beograda. Svi ti klubovi imaju neke mlađe kategorije. Imamo još 4-5 ženskih klubova. Da ne kažem penzioneri, što je jako bitno. Zatim građani, školarci, ovi koji hoće da se kupaju, koji hoće da plivaju. Gde da plivaju? A obećavano je, tu ne možeš da kriviš savez i ne znam ja koga, obećavani su bazeni, centri i tako dalje. Niko više ne priča o bazenima koji su propali u Vrnjačkoj Banji. Gde će biti evropsko prvenstvo? Na kom bazenu? Koliko će bazena biti? Da će biti još nešto otvoreno? Evo, mi sad smo pričali, ne znamo gde će biti ovo u junu, ove godine. Na Tašmajdenu. Na Tašmajdenu, jel? Dobro, da. Na Tašmajdenu, zato što plivanje može da funkcioniše. Ali skokuju vodu, opet mora se renovirati. Opet skokuju vodu, ne mogu. Skokuju vodu, ne mogu. Ali to će biti da daš majdan, ali evo, malo ću da privatizujem. Ja idem u metropol godine već da se rekreiram. Mnogo ljudi je koji su išli na plivanje na Banjicu došlo u hotel, u hotelski objekat da dolaze da plivaju zato što nemaju gde da plivaju. Pa dobro, ne znaš i recepcionare. Da. Pa ne, to se, okej, to je, znaš, platiš lanirinu, ali, znaš, plivaju u metropolu. Znaš, nema bazene, nemaju gde da plivaju. Nemaju bazene, nemaju tople vode. Nemaju tople vode, nema ništa. I sad mi hoćemo nešto da budemo, da uzmemo medalju. Pa ne možeš ti sad... Želimo odgovor na pitanje šta se desilo sa bazenom iz Beogradske arene. Pa nema. Sa bazenom iz Beogradske arene? Da, nije smiješno. Pored autobuske stanice u Vrnjačkoj Banji trune. Izlazi korov iz njega.
Niko ne odgovara, opština nije trebala da održava da. To. Ko je to, znamo ko je donao odluku, ko je trebao da održava, to je puklo. Jest. I to je na, da. E, ali da ne bude to, da ne bude sad to je oprodanje, jer to je nešto sa čime vaterpolo živi. Živimo, živi, da, da. I živi, i živi. I žive u vreme se, najvećih uspeha. A da, pare se troši, da. Onda su neki momci koji su pozoravali na to. Njima se to, ovako, stavilo im se na teret kao da daju političke izjave. A momci žele da pomognu sportu. Da, da. Znaš, jer ovde ti je sve, sve ubaciš, lako, najlakše ubaciš u politiku. I kao neko, guram, ne, on, ljudi traže bolje uslove. I ako to ne razumete, ja ne znam. Vrlo jasna poruka, da, potpuno jasna. Direktno skroz. Potpuno jasna. Ajmo da ulažemo u infrastrukturu, a ne da ulažemo tako što ćemo, evo vam pare, pa dajte, podelite klubovima, klubovi. Mislim, znaš, šta imaš ti, recimo, jedan vaterpolo klub, sad, ajde, nije bitno koji. Napravi sredstva i da napravi ekipu koja će se bori sutra da bude prvak Evrope. Pa, pa vate, kao šta, sport ne dobija ništa. Ali šta ti, šta ti imaš od toga? Šta da, ti imaš od toga ako ti imaš tu sedam stranaca u ekipi? Recimo, šta ima srpski vaterpolo neku duže stazu od toga imaš sedam stranaca u ekipi? I osim ovoga što mi pričamo da je lepo gledati dobar tim u Beogradu svake sedmice, svake druge sedmice, ti nemaš ništa pa ne, konkretno od toga. Suštinski to je super, nemaš da, ali... ako iz te baze, da. Ako ti klinci koji tu treniraju nisu stimulisani tako da imaju dobre uslovi da, da, da rastu uz te momke i da oni jednog dana postanu, da postanu dobri igrači. Da. Ja kad pogledam, evo ti imaš sa primjer Mađarske recimo. Evo ti imaš momke, pa, pa nisu toliko Mađari bili dominantni u tim godištima od 2002. do 2007. godine. Vince Vigvari, sad svi pričamo Vince Vigvari. Pa Srbija igra egal utakmice sa Mađarskom posljednje dve godine. Ali ti nemaš ti jednog igrača koji je, koji je tog doba koji igra za reprezentaciju u Srbiji. Ni blizu. Ni da, blizu. A ti imaš Vince Vigvari koji je ovde bio jedan od najboljih strelaca na turniru. Na turniru, da. Si šta da radi Žolt Varga sutra kad bude pravio ekipu? Čovjek više, on ima takvu bazu igrača. I onda mi očekujemo, pa mislim, znaš, mora budemo realni. Ne rađaju se generacije kao što je Andrina, Fićina, Stefanova, Mićina. To se rađa jednom u 50 godina. A mi nismo radili ništa sistemski da oni dobiju adekvatne naslednike. Sistemski nismo radili ništa. I onda pokrivamo se tu sa, ne znam, to isto kao za devojke. Meni su devojke napravile pomak. Jer znaš gde su napravile pomak? Izrael pre dve godine je bilo 8 razlike, ovde je bilo legal utakmice. Sad, u kakvo su te devojke stanju, s obzirom šta im se dešava u zemlji, verujem da im sport nije baš bilo u prvom planu. Ti si pričao ovde, Hrvatska je ovde u pripremi utakmice Srbiju pobedila lagano. Lagano pobedila. Srbija ovde igra legal utakmicu sa malo više sa nekim iskusnim igračicama, sa možda boljim i vođenjem, zašto ne reći, možda i Dragana tu ima neku odgovornost svoju, što ta utakmica nije išla u nekom drugačijem pravcu sa, ne znam, to je sad... Pa ja se nadam pitanje, i da ne bude sad mi pričamo struku, o njima, da, ali ja se nadam da će i svi želiti da dođu kod nas, da nam budu gosti i da posle ovoga pričamo sa njima, baš ali i tim stvarima. Ali samo da ne te neke sujete moraju se potisnu da se ti kapaciteti koji imamo, oni su takvi, mi bismo volili da budu drugačiji igrači, bi najviše volili da budu drugačiji uslovi. Ali to što imamo, ajde da probamo to što imamo da unapredimo na način da recimo što kaže Deki, a Deki to mnogo bolje znao od mene, Zoran Kontić, ulazak Zorana Kontića, je, ja mislim u taktičkom smislu da je Srbija ovde dobila, imala pomak u odnosu na turnir u Splitu. Ja to zaista tako vidim. Nekako mi je veće zadovoljstvo bilo da gledam utakmice jer su sve utakmice srpskog tima su bile egalne. Yes. Ti si na kraju deseti, ali su sve utakmice bile egal, niko Srbiju nije nadigrao na ovom turniru. Niko nije napravio veliku razliku protiv Srbije na ovom turniru. Ok, nije bilo meča protiv Italije, ne znam, Španije, Holandije, ali to je pokazatelj da je blizu bio i odlazak svjetskog prvenstva. Ja verujem da bi egal utakmice bile i sa Velikom Britanijom. Sigurno sam. Da, samo još moram taj primer, pošto je dosta tih kao interesantnih priča sa ženskog turnira. Britanke jedno 15-ak godina, ja mislim, nisu bile na velikoj sceni i sada su se vratile potpuno bez očekivanja da na ovom evropskom nešto urade i da se vrate sa nečim u rukama. One su novac prikupljale preko interneta, to nije prvi slučaj u ženskom vaterpolu, Nemice su to radile za Split.
Ovaj, prikupljale su se tu, bilo je i humanitarnih akcija, turničića, tako dalje, pre polaska i one negde do samog krajnjeg roka za otkazivanje ili neotkazivanje učešća nisu znale da li idu. Roditelji su im pomagali, većina tih devojaka rade, studiraju, od 9 do 5 su zauzete, onda dođu na trening ako stignu i tako dalje. Ovaj, i roditelji su uskočili, to se videlo. Mislim, roditelji su pojedini bili tamo, poslati kao maltene vođe puta da bi neko brinuo o njihovim stvarima, hotelima, ručkovima, veče, šta jedu, kada jedu i tako dalje. I maltene roditelji zakazuju te neke stvari koje možda je to, je to posao nekog tim menadžera zvanično u timu i tako dalje. Tu su bili roditelji oko selektora i ekipe, pomagali u svemu i sad su u situaciji da imaju u rukama kartu za Dohu, ali ne znaju da li će otići. Jer niko nije planirao da za dve nedelje ponovo mora da skuplja pare i da ih pošalje na tako nešto, a nemaju i dalje odgovor vlade zvanično da li će im dati novac i budžet savezu celom da se njihov odlazak u Dohu isplanira i bude onakav kakav treba da bude. Ovaj, tako da potpuno naravno volonterski igraju, nemaju nikakve interese iz toga, ništa ne dobijaju od novca. Ovaj, i sad to je ono, uvek je jedna priča takva na turniru postoji i neko odživi svoj san i mene baš zanima sada da li će jedna Velika Britanija na bazi ovog uspeha da pogura stvari kada je reč o ovim sistemskom stanju ženskog vaterpola, naročito kao zemlja koja je prilično otvorena ili makar se predstavlja kao da je otvorena ka razvoju svih tih, ovaj, da kažem, stvari i interesa koji se tiču ženskog sporta. Mislim da se... Aha, izvinj. Ništa, da. To mi je samo onako velika enigma kako će izgledati budućnost te zemlje kada je reč o vaterpolu, da ne budemo samo mi neki polunegativan ili negativan primjer ili ne znam, Hrvatska ili naš region, nego da eto, neke zvučnije zemlje ovaj, sportske ovaj, nemaju još uvek rešenje ili ga nisu našli ili ne žele da ga nađu, a pokazuju neki uspeh u bazenu ili na terenu ako je neki drugi sport. Ovaj, pa me baš to zanima, to da vidimo kako će, da li će stići do Dohe, a to je blizu. Pa ja mislim da kad su već uspeli da se snađu za Eindhoven, da će se snaći za Dohu, ali da to neće biti neka poziv britanskoj vladi za sport da ulažu u ženski vaterpolo. Ovo im se sad dogodilo i pitaj Boga kad će ponovo. Ponavljam, opet nema jedne velike zemlje. Ovde su Hrvatice za jedan gol izgubile sedmo mesto i Dohu, što bi za njih isto bilo čudo, jer ovi su se hvatali za glavu u Zagrebu, ko će da nađe pare sad za njih. Oni drugačije to gledaju, jer oni imaju konstantan taj neki uspon od Barcelone, Splita i tako dalje. Izvinite, oni su i protiv Francuske igrali dobro u tom malom četvrfinalu od petog do osmog mesta. Tu je bilo dva gola razlike, čini mi se. 12-10, mislim, nije. Da. Znači, one imaju drugačiji, a isti imaju broj klubova kao i mi. Ali ćemo da se vratimo time i ajde, možda smo ženama dali već prostor i hahaj. Beograd nema bazene, ali bazeni su i ogledalo kulture jednog grada. I to je tačno. Da, mi imamo jedno 7-8 bazena što bi dvomilionski grad trebalo da ima, sve bi bilo mnogo lakše. Mi to nemamo i to je nažalost tako. Pa da, pa mislim i da budem precizan u onoj malopređešnjoj priči vezano za klubove i to kako organizuješ novac kojim raspolažeš i praviš ekipu koja je okej. Okay. Uvek mora da postoji neki projekat koji je, i treba da jedna država ima projekat kao što je Novi Beograd, recimo. Ti imaš ambiciju da osvojiš najveći trofej. I Novi Beograd to radi. To je nešto sad postaje već tradicija neka kada je taj klub u pitanju. Ali drugi klubovi treba im omogućiti kroz ta sredstva da nastave, da rade, da mogu da proizvode. Jer Novi Beograd bi trebao, sad ti neki momci koji treniraju imaju da gledaju Granados, imaju ne znam, Vlahopulosa, deca, to treba da ih stimuliše. Ali Partizan je bio klub koji je proizvodio konstantno. On je proizvodio i ti igrači, manje više od prethodne generacije, to ti je bio proizvod Vojvodina, Partizan, to su klubovi koji su stvarali. Ti klubove koji stvaraju, moraš da im nađeš način da opstanu, da oni dalje nastave da stvaraju. Jer to je u duhu njihove tradicije. Ti si sad naveo taj primjer. Jer ti ne možeš da potisneš taj, ako imaš nešto je uspešno, ti mora da nađeš model. Da nađeš model da omogućiš klubu koji proizvodi da nastavi da proizvodi. Da li je neko pravio dugo? Pa procesuirajte ljude, one koji prave dugove. U čemu je problem? Je li neko napravio dugove? Pa ajmo da procesuiramo ljude koji su napravili dugove.
Ne da se sve gura po tepih i da sad danas ispaštaju deca koji ne mogu da treniraju na Banjici, koji žive tamo. Pa koliko su imali velikih šampiona sa Banjice? Dole su predivno su odrasli, ne znam, Fića, Boba Nikić, Žile Gocić, ekipa koja je Deki Savić, Dači Kodinović. Pa to su sve momci koji, Banjica im je bilo prirodno stanište. Zato što im je to bio najbliži bazen. Šta da rade sad deca iz tog kraja koje su očigledno talentu za taj, nemoj da treniraju. Ljudi, ajmo to da rešimo, ne da se igramo nekih igrica, nekih sebičnih da... igrica i nekih pakosnih igrica. Ajmo da uradimo da toj deci omogućimo da mogu da nastave, da tim ljudima da mogu nastaviti da rade. E to su neke stvari koje su zaista ozbiljne, koje moraju da se reše, a ne vidi se rešenje ni blizu. Pa da, ti si sad naveo ovo što ja kažem, da mi ne deluje da redom radimo stvari. Jer mi se prvo trudimo da neki srpski klub postane evropski šampion potencijalni ili finalista ili Ligi šampiona, a i pričamo kako će zbog toga što gledamo kvalitetan vaterpolo u Beogradu stalno da se neka nova deca pojave, da požele da treniraju zato što su videli dobre poteze i tako dalje. Ja bih voljela da mi neko kaže koliko je baza dece koje su digla dva prsta i rekla mama, tata, ja hoću da idem na vaterpolo jer sam video to na ovom Beogradu, Banjici ili gde god. Koliko je ta baza dece porasla? Mora biti jedno i drugo. Da, a sad, ako jeste, to je super, ali... Gde je infrastruktura za tu decu? Gde ćemo da spakujemo njih? U koje termine? Mislim, to je ono dnevno funkcionisanje kluba, jer kao neko dođe u te klubove i treba da napravi raspored treniranja tih klinaca. I ako opet se vrati, to je opet infrastruktura. Znači, mi smo neki korak stalno preskočili, a želimo da se okitimo medaljama raznim. I ne znam, meni to stvarno ne deluje kao sistemski rad. Meni to deluje kao želja za trenutnim uspehom, želja da se pohvalimo, da smo najbolji, da smo ovo, da smo ona, u praznim bazenima nam treniraju i nastaju teniski šampioni, očigledno. I druga je stvar, ko trenira tu decu? Da. Po kom programu? Nekad je postojao Kapo di Tuti, Kapo Bata Orlić, koji je imao svoju školu trenera. Ko je sad naš Bata Orlić? Oni će reći, to je prevaziđeno vreme. Jeste, tačno je. Ali u prvom redu, na tribinama u Zagrebu sedeli su velikani hrvatskog vaterpola. Od Šimenca, Bukića, Paškvalina, Đuha do Bonačića i tako da. Da, Bonačić, Ozen, tako je. Ko bi kod nas sedeo u tom prvom redu? I svi su zdušno navijali. Sigurno da između njih postoji različita mišljenja. Svađe na relaciji jug-mladost, jug-jadran. Jadran, ali tu su jedinstveni. Da li bi mi to bili ovde? Ali... Čak mislim da veliki problem su nam zadali ovi veliki igrači sa svojim fantastičnim uspesima. Mm-hmm. I mi smo danas u stanju da 6. mesto ili 7. mesto u Evropi proglasimo brukom srpskog vaterpola, a da ne razmišljamo šta je dovelo do tog 6. ili 7. mesta. Tako je. Tako i rešavanje tih problema. Da. Tako je. Tako. To je suština cele priče. Ja. Niko se ne boji suštinom. I ranije se bavilo... Pa ti znaš, ti si u vaterpolu ceo život i ja od kad te znam, ti si u vaterpolu, ja sam klinac bio kad sam počeo raditi, nisam radio vaterpolu, deki je to pratio i vaterpolo je nekako osvoje zlatnu medalju, dočekao i na terasi sutra više niko ne priča. Niko ne priča. Ako nema, ne znam, Dekija Stevovića, ne znam, Krstovića, u sportu pokojnje Olimpije i kasnije Živančević, to ti je bila cela, eto, oni su pisali i pratili vaterpolo, niko se tim sportom nije bavio i dolazimo sada do toga da su retka mesta gdje možda čuješ o tome šta je suštinski problem, a ljudi komentarišu samo ono što vide u bazenu, a ne znaju koliki je proces generalno i napraviti igrače i doći do, mislim, i ti ljudi koji žive od vaterpola, ja se njima divim stvarno sa kojim problemima na dnevnom nivou, ti ne znaš gde da organizuješ trening, da ima tople vode, da li ima, da li nema. Mislim, to je utakmica od 0 do 24, tu su stresovi, tu su problemi, tu su roditelji koji ne znaju da li decu puštaju, kakvu avanturu ih puštaju, ima li hladne vode, nema. Mislim, ženski vaterpolo tek koji je amaterski sport, klasičan amaterizam, najgore vrste. Da apostrofiram tu i ljude koji jesu uključeni u rad klubova, saveza, koji zdušno žele ovo što mi želimo vaterpolu, i koji su se ohrabrili da uđu u koštac sa takvim problemima i koji su vrlo svesni tih problema i koji se trude
gde u jednom momentu i oni postanu obeshrabreni, jer možda nema izlaza, jer možda ima izlaza danas, ali nema sutra za neki problem i tako dalje. Tako da ne bude samo da ih nešto kritikujemo ili da apostrofiramo to da oni nisu dovoljno sposobni da nešto naprave. Naprotiv, ako nekome treba pomoć i na bilo koji način, a da mi možemo da učestvujemo u tome, evo dižemo dva prsta, hoćemo svi zajedno, sve je okej, okay. Samo dajte da kao krenemo od suštine. Sigurno da ne postoji niko u savezu ili u klubovima ko ne želi uspeh. Tako je. Ali vaterpolo mora da se postavi kao sistemski sport od vitalnog značaja za državu Srbiju na osnovu rezultata igrača i trenera koje je ostavio u svetu. I on nije prva kategorija sporta. Prva kategorija sporta je recimo rukomet, koji 20 godina ima dve medalje. Vaterpolo nije suština u tome što će vaterpolo da dobije nekoliko desetina hiljada evra više od ovih. Pogotovo što se vaterpolo igra u neprirodnoj sredini. Znači, potrebni su drugačiji objekti nego što su tereni i tako da. Znači, to mora da bude strategijski napravljen plan da se predstavi nekome gore i da nama treba to, to i to da bi bili stalno u polufinalu. Mm-hmm. Partizan jeste bio taj proizvođač, ali se nikad nije analiziralo zašto je prestala da funkcioniše ta Partizanova škola. Poslednji veliki igrač koji iz Partizanove škole potekao je Nikola Jakšić. Mm. To on je 96. ili 7. Tako. Pre toga, mislim, Stefan Mitrović, 88. Bio je jedan veliki vakum. Zbog čega? To neka analiziraju ljudi u Partizanu i ovi koji smatraju da znaju rešenje to. Ali Partizan to ne. Vojvodina je to bila isto tako. Vojvodina tek sad nema. Da, tek sad nema ništa. Znači, to su problemi koji moraju da se odraze na rezultat reprezentacije. Stevanović ima ovih 15 igrača, Vučinić, Mišović, Martinović, to je to. Možda sam zaboravio nekog. Ali mi imamo 20 igrača, ranije je bilo mnogo više. I čovjek koji je uzeo taj vruć krompir da radi, mi ga sada kritikujemo, hvalimo i tako. Ali je suština u tome da mi više ne možemo. Bolje igrače nemamo. Mm. Imamo veliki broj talenata koji su osvajali zlatne medalje, Podgorica, Beograd, ova Turska gde je bila, Rumunija. Jest, jest. Gde su ti igrači? Zašto ih nema? Pa gde su, jer mi možemo gde da su na klubskom nivou? Tako je. Mi kakve možemo, minutaži imaju, koliko je, igraju? Bravo. Jer možemo mi da napravimo situaciju da sad obezbedili smo olimpijske igre, da odemo u Dohu sa selekcijom od mladih igrača, a da se ne obrukamo. To Varga može. Mi ne možemo. I to je velika razlika. Moramo da budemo svesni. Mi nismo više vele sila. U vaterpolu. Da, ali da. Nije... Ruku na srce, ne bih hvala da toliko ocrnimo stvari. Pa nije, nije, pričamo. Ali nije toliko ni godina prošlo od oprosta šestorice. Pa nije. Jel da? Nije, pa nije. Nije to veliki period. Da, mislim, mi sad pričamo kao jer smo stvarno nestrpljivi ne nekog. Ne pričamo ali... i sad o ovoj generaciji. Ne, ova generacija nije. Ne pričamo njima. Mislim, ti ovdje imaš Jakšu, Mandu, Savu, Baneta, to su ti dvostruki olimpijski šampioni. Tako je. Pričamo o onima koji dolaze. Gde su oni u odnosu na mađarski vaterpolo? Kakva je njihova budućnost? Kakva je njihova sudbina u sistemu u kojem funkcionišemo? Sa bazenom koji ne postoji, sa jednim bazenom koji će sad ponovo da se radi negde od marta kad kreće rekonstrukcija 25. maja. Znači, stalno nešto rekonstruišemo. Znači, na nivou grada ti nemaš adekvatne bazene. A hoćeš adekvatne rezultate, pa ne ide jedno s drugim, znači ne ide pod ruku. Znači, to je poenta cele priče. Znači, govorim o ovoj generaciji. Ja sam ubeđen da ova generacija, to sam rekao u prenosu, zaista tako mislim. Da ovi momci, ja sam ubeđen da će ti momci napraviti nešto veliko. Siguran sam. Kad će da klikne, ne znam. Meni uopšte, kod ovih momaka trenutno i Uroša, mi uopšte nisu problem ni ovih nekoliko godina koje njima su potrebne da se to postavi tamo gde treba. Ma nemaš ti da uzmeš medalju stalo, to uopšte nije problematično. To je sport, ništa nije problematično. Ali što kaže Dejan, bilo je kolega koji su jako loše karakterisali taj Split i jesmo i mi kritikovali, meni to nije bila tragedija. Split? Da, meni nije bilo tragično. Pa ne, slušaj, bilo je takvih rezultata Atlanta, Barcelona 2013. sličnih gde smo padali. Ali da smo mi analizirali Split? Pa nismo, možda na pravi način, nikoliko znamo. Ne kažem za tebe i Paju, nego da li je to odrađeno sve kako treba, zbog čega je to došlo? Mm. Možemo mi da analiziramo na naš način, da pitaju koliko smo u pravu. Mm. Ali smo imali mi jedan peh. Mi smo Tokio uzeli 2021. Onda je za godinu dana smanjen program olimpijski za 2024. Mm. Pa smo 2022. našom nepažnjom izgubili.
Tako da se Kembe mora za godinu i po dana da napravi nešto. Što, to je jako teško. Da. Druga stvar sa spoljne strane. Mi smo malo dosadili. Tako je. I ljudi vole. Je red na neke druge. Da. I neki drugi igraju u vaterpolo i malo i nelogično. Mm. Čak i opasno po taj sport da Srbija sa ovakvim uslovima za treninge bude najbolje na svetu. Da. To je malo teško. Znači moramo da budemo realni gde je naše mesto. Ja mislim da je naše mesto tu između pete i sedme pozicije. Da smo tu egal sa Hrvatskom i Crnom Gorom. Bolje od Crne Gore sa Hrvatskom egal. A da za ove četiri ekipe Mađarskom, Španijom, Italijom, Grčkom, kaskom. Mm-hmm. I to je veliko pitanje. Sad, svi će oni imati smenu generacije posle Pariza i ja mislim da naš pravi posao već sad počinje kako bi 2028. imali ekipu za zlatnu medalju. E sad, pazi, Amerikanci su iz mog ugla u prednosti trenutno. Da, nego, to Amerikanci su ozbiljna ekipa koji se pripremaju by the way za 2028. godinu, a već sada u Dohi su iz mog ugla kandidati za medalju. Tako je. I igramo u grupi sa Amerikancima, mislim, igramo u grupi gde možemo budemo prvi, gde možemo budemo treći. Tako. Realno. Mislim, u krajnjem slučaju, taj Japan je vrlo nezgodan rival. Grupa je baš teška. A četvrt finale ti donosi Hrvatsku ili Španiju. Da. I, a ne zaboravimo ovo, četvrto mesto tamo, nema olimpijskih igara. Znači, ti igraš u grupi, da ako si četvrti, nema ni olimpijskih igara. Gotovo. Da. Ideš kući, nema, kraj. E sad, da ne gledamo daleko, ja bih malo tu bliže u dvorište do Hrvatska. I analiza njenog uspeha. Pa bi... A da pričamo ne samo naravno o ovome što smo videli na evropskom i ovom i prošlom, nego i o tim nekim pratećim elementima i momentima infrastrukture. Pa vidiš generalno Hrvatska šta radi Ivica Tucak i to je neki pokazatelj. Hrvatska koristi maksimalno kapacitete koje ima. Mm-hmm. Nije bilo Krapića, ali Tucak vratio Luku Lončara. Tucak sada želi da vrati Mara Jokovića. Dakle, trebaju igrači Maro Joković koji je pre dve godine razmišljao o tome da završi karijeru. Maro koji igra sjajno u jugu, jedan momak koji je lider pravi, ali on je već onako jedan iskusan igrač u zrelim godinama, vratit će i Mara Joković. Hrvatska je sve podredila tome da napravi, Tucak želi da napravi nešto veliko na olimpijskim igrama. To je neki konačni cilj. Da li su u stanju, ja se popolno slažem s ovim što je rekao Deki, I ja tako vidim ove ekipe, tako su nekako i rangirane, ona utakmica Italija, Španija možda najbolja na prvenstvu. Ono je nevjerojatno kakve dve odbrane i tu si igrao šah. Kampanja protiv Davida Martina, gde je Španija primila jedan gol za tri četvrtine, što je stvarno nestvarna utakmica, defazivno nestvarna utakmica za Španije i te dve ekipe su i odskakale kvalitetu na ovom turniru. Mislim da su to bile dve najbolje ekipe na šampionatu igrački u ovom trenutku. Grčka koja ima tu bazu, ali eto Grčka sa tim oscilacijama koju očigledno možda odigra i dobar turnir, a može nešto i da im klikne. Ne zaborimo, u Fukuoki je Grčka pobedila Crnu Goru u golom razlike u poslednjoj sekundi. Crna Gora je mogla tu da prođe i Grčka ne bi imala medalju. Pitanje je kako bi danas pričali o Grčkoj. Tako da, mislim da ipak ove tri selekcije stavljam njima, dajem njima prednost. Mađarska pre svega, Španija i Italija, teško ih je pobediti. Stvarno ih je teško pobediti i to je nešto, oni te ekipe grade mnogo, mnogo dugo. Srbija je izgubila taj dream team i imamo Mandu Jakšu, imamo igrače koji znaju kako se osvajaju turniri, ali to treba napraviti, to treba vreme da se neke stvari slegnu. U ovom trenutku ove tri ekipe zaista izgledaju bolje. Deki, vi, Slažem se sa Pajom. Ja bih samo stavio Mađarska ili Španija, pa onda Italija. Uh-huh. I mislim da Italiji prestoji velika smjena generacija i pitanje je šta će biti sa kampanjom koji je tu već 15 godina. Ovo je sa Grcima apsolutno stvar inspiracije, jer kao što je Paja rekao, oni su Crnu Goru u Fukuoki dobili spletom okolnosti, ali su spletom okolnosti izgubili zlato. Uh-huh. Greškom svog selektora koja traže time-outa, inače bi došli vama kao prvaci sveta. Što se tiče Hrvatske, što si pitala, mislim da Hrvati maksimalno znaju da iskoriste prednost igranja pred svojom publikom. Mm-hmm. To njih neverovatno diže, daju i više nego što mogu. Njihova euforija postignutog gola je izuzetno snažna. Ali ja sećam jedne rečenice Nikole Stamenića koji zabranjivao igračima da se raduju posle postignutog gola. Jer kaže, tada kad se raduješ ti izbacuješ adrenalin koji nije dobar. Taj adrenalin moraš da čuvaš za protivnički napad. A ti si ovde video Marinića Kragića koji je posle svakog gola imao
eksploziju oduševljenja. Kod svih igrača je to bilo tako. I oni, kad izađu van svojih granica, to je drugi tim. Tu se već onda ne zna ko vuče, ko ide gore, ko ide dole. Pitanje je koliko ta komunikacija sa Tucakom funkcioniše ili ne funkcioniše. Svašta se priča za to, ali da ne ulazimo sad u taj njihov problem. Ali oni imaju tri kluba i jednog velikana koji pokušava da se vrati, misli na mladost, ali imaju Jug, imaju Jadran i Splita pre svega i gore Primorje koje se podiže, imaju milion bazena. I Jadran koji ide, ima priliku da ode na Final Four. Tako je. Imaju deki i more u krajnjem slučaju. Imaju more. Imaju more leti, to je to. Vaterpol je njihov nacionalni sport. Nisam dono sportske novosti, oni su četiri strane davali vaterpolu svaki dan. I tu nema dilema, ocene igrača, izjave sa strane, analiza. To je za njih, oni nemaju košarku, odbojku nemaju. Znači, vaterpol im ostaje pored fudbala ekipni sport kojim daju veliki tretman i konačno ne bi oni uzeli ovu organizaciju takmičenja da nisu imali jasne ambicije. I drugo, imaju čoveka koji je potpredsednik Lena, ovaj Varvodić, imaju čoveka koji je direktor vaterpol takmičenja Renata Živković. Oni su jaki i treba ih tako tretirati. A šta će biti posle Pariza, koliko će oni menjati jer nemaju centra, koliko će oni menjati, ostaje da se vidi. Da. Ostaje nam Crna Gora, da malo uvedemo priču i to, pošto imamo jednu kolegu iz Crne Gore koji će i na svoj način analizirati, jer je bio tamo, to je više tvoj kolega, pošto je komentator, tako on je radio s lica mesta. Ajde, gde je sada, prvo to, gde je sada Crna Gora i malo da povežemo sa onim iz Splita i gde će biti? Kakva je njihova budućnost? Pa, vrlo je teško reći. Oni imaju isti problem sa infrastrukturom. Postoje li jedna ideja, to smo pričali, da se ovo prvenstvo drži u Dubrovniku i Kotoru. Ali je problem bio što Hrvati neće da igraju u kotorskom bazenu iz poznatih razloga. Da, Zoran Gopčić. Jadran ima problem sa bazenom. Malo je bazen. Drugo, to je mala zemlja. Po broju stanovnika i baza je tank. Nisam ja siguran. Oni napadaju Vladu Gojkovića zbog raznih stvari, nisam siguran koliko su u pravu, a posebno ne pominje se niko drugi ko bi mogao dođi na njegovo mesto. Smrt Petra Porobića je strahovit udarac za crnogorski vaterpolo, jer je on bio spreman da se vrati u Primorac, a ujedno i da složi sve te kockice kako bi reprezentacija išla dalje. Mislim da su oni u težoj situaciji, daleko težoj nego što je Srbija, i da bi bilo pravo čudo da oni nađu igrače koji će posle Pariza moći da budu ravnopravan rival ovim ekipama koje Paja pomenuo. Meni su se dopali kako su igrali ove neke utakmice. Evo, nisam znao za tu priču s Dekim, je sada rekao vezano za taj duel Hrvatske i Crne Gore, da Hrvatska imala igrače više 4 minuta, brutaliti su imali Crnogorci i dva igrača više nisu iskoristili i tako dalje. Hrvati su imali tu. Hrvati, da, nisam znao da je bilo uopšte nekih priča oko spekulacija, ali generalno Crna Gora odigrala dobre utakmice do tog četvrtfinala. Dakle, opet kada je bilo najvažnije u toj borbi za potencijalne medalje, Italijani su bili baš prejak. Baš bili prejak rival. Znači, Crna Gora nije bila ni blizu i verujem da eto, to je opet onako povuklo na te neke spekulacije. A imaju, zaista imaju interesantne igrače. Imaju Perkovića koji je sjajan centar, Tešanović koji je jedan najboljih golmana, ovaj Vasilij Radović koji je pričao se sa nekim trenerima koji ovako dovede ga u vezu sa Vladom Gojkovićem, da je to taj neki stil, isto mlad momak. Mislim, ta neka škola, taj neki sistem koji postoji, koji je umrežen pre svega s Jadranom, s obzirom da je Vlada dete Jadrana, da je tu i Petar Radanović koji je trener prvog tima, koji radi tim juniorskim selekcijama, pa i Šćepanović krajnji slučaj, on je neko koji je u tom sistemu Jadrana prošao. Tako da, ima potencijala, ali znaš, sad da mi pitaš da li mogu da urade nešto veliko, zaista u ovoj konkurenciji koju smo naveli, delo je da su im tu mogućnosti skraćene, da je pre svega neki imperativ da se plasiraju na olimpijske igre i realno da ih tamo i gledamo. Kažem ti, ima utakmice gde mi se baš sviđa sa tim nekim stilom igre, lepo ih je gledati, ali kad je rezultat u pitanju nešto fali. Znaš, oni su odlaskom postoje medalje su od 2020. osvojili u Budimpešti, ali tad još Leka bio. I njima fali jedan takav igrač kao što je Leka. Takav igrač se ne rađa često. To ti sad pričamo sad,
to ti je neka poređenje sa, ne znam, Andrijom Fićem, to je taj neki level. To Crna Gora nema takvi igrače, nemaju nekog Mandu Jakšu, nekog lidera i ne nameće se neko. Opet, s druge strane, napravi paralelu, ono, pričali smo ovoj devojci sa Kube, kada govorimo o naturalizujem igrači, imam problem kada vidim pogotovo neke momke ili devojke koje ne prave razliku u ekipu. Znaš, ti kada ako već nekome daš pasoš, očekuješ da taj neko, znaš, ono što radi recimo Marina Maljković u ženskom, sa Ivon Anderson, pa i sa on i sa Page također. Sa Page, znaš, da. Ti onda, znaš, daju neki smisao igri. Ja recimo, a Verku, znaš, ne znam zašto bi on uzimao neko mesto Mršiću ili nemam pojma nekom igraču. Ali ostaje pitanje da li je poziv Drašku Brguljanu na kraju dao rezultat koji se očekivao ili nije. Pa Draško nije ni igrao te utakmice koje su, on je igrao prvu protiv Francuske, više je bio na tribinama nego što ja mislim da Draško čak nije bio u timu protiv Italije. Pa ne, ali onda koja je svrha? Jednog velikog igrača njihovog stavljati u neku situaciju na uštrb mladog, a ne bi se poremetila plasmanom ništa, jer to Crna Gora kako igrala sa Hrvatskom, ona je po mnogim ocenama oštećena za pobedonosni gol Radović. Jest. Da li je on bio 6 metara, da li je dobio, da li je bio kontra faul ili nije, ali da je bilo kontra situacija da su to Hrvati imali, to bi bilo priznato. Da, i Hrvatska je bila treća da je Crna Gora dobila rebound. Tako je, ali Hrvati su, to je javna tajna, pucali na poraz na peterce. Uh-huh. Da bi imali ovakav krug do kraja, računajući da će M je medalje u džepu, svoja je atmosfera, mogu da se dobiju ti Španci koji nikad nisu bili prvaci, samo su se u ovoj pogrešnom, u posljednjem delu računice prevarili, sami su dali zlato Špancima i to je sad njima za nauk. Jer njihovo raspoloženje posle utakmice i predstavnika medija i igrača i Bukića je dovoljno govorilo da je to za njih bio strašan šok. Ali nešto ne razumijem, Deki, šta su onda oni bežali od Italijana u polufinalu? Šta? Pa sad, računice... Zato što bi oni išli na Rumuniju u četvrfinalu. Bili bi prvi u grupi da smo pobedili Crnu Goru na peterci. Jeste, ali je, tu je bila utakmica čudna Italija-Mađarska, koju su Italijani pustili, gurali su Mađare da dobiju 5 razlike. Tako da su te računi sad, ne mogu više da se setim, ali u svakom slučaju svi su bili zadovoljni što su uzeli jedan bod, jer bila je varijanta u polufinalu da im bude Srbija. Uh-huh. Razumiješ? A oni smatraju da sa ovakvom Srbijom pred svojom publikom teško mogu da izgube. Uh-huh. Tako da je bilo tako kako jeste. Tucak je to radio i 2016. On smatra da ima pravo to da radi. Ne može niko da mu zameri. Italijani su to isto radili. Na kraju su završili kao treći. Pa mislim da je waterpolo, izvini, jedini sport gde ti imaš, eto, imaš recimo Rio 2016. godine. Da. Sve tri utakmice u grupi jeste. Kontra Srbije su bile. Tako ali da. Niko nije govorio o tome. Kao da je to nešto najnormalnije. To su olimpijske igre. Da, mogo si da konstatuješ. To ti je... Prosto, ja ne mogu se setim sad da li smo mi to nekad radili, u stvari mogo bi, ali nije ni bitno. Ni Hrvati, ni Italijani nisu uzeli zlato. Da. A ovi koji nisu, kalkulisali su ga uzeli. Tako da ima nešto što, neka karma koja utiče na to sve i mislim da se završilo najpravednije kako je moglo se završiti. Da, imamo i, opet da spomenem kolegu Maksima Živaljevića koji je bio na licu mesta i svog ugla i navijačkog i ovog komentatorskog je pratio reprezentaciju Crne Gore, pa da čujemo ako mi ovo svi mislimo, šta onda misli on, pogotovo za tu utakmicu protiv Hrvatske. Pozdrav svima. Crnogorska vaterpolo reprezentacija na šampionatu u Dubrovniku i Zagrebu, rekao bih, prije svega igrala je sa dosta oscilacija. Na početku taj možda i najteži meč za Crnu Goru na ovom turniru protiv Francuske trebalo izbjeći posljednje mjesto i to očigledno veliko breme bilo je i veliki problem. Tako da Crna Gora nije bila na dobrom nivou u toj utakmici, ali iščupala je 2 boda, dobila meč na peterce, usput i gubila i to nije bio dobar predznak za ovaj šampionat. Ali su onda došle odlične utakmice protiv Španije i Hrvatske, pobjeda nad domaćinom poslije peteraca i tu su bile one, to je bila ona gornja amplituda zadovoljstva. Međutim, potom u Zagrebu nije bilo dobro kao na moru, osmina finala sa Njemačkom, pobjeda, ali dosta minusa i onda ta utakmica protiv Italije, zaista fantastičnih 8 minuta, ta prva četvrtina, baš kao što su i nagovještavali momci u najama, bili su nekako
puni samopouzdanja, želje, ali Italija je očigledno jača ekipa u ovom trenutku, snažnija, viša, teža, skuplja i pobjedila je na impozantan način, skoro baš onako kao što je i Španija, potom eliminisala tu istu Italiju, ali kao da Azuri negdje i ne leže crnogorskoj reprezentaciji. Meči od 5. do 8. mjesta nikada nisu bili šansa za Crnu Goru da dođe do nekog dobrog izražaja, uglavnom su tu mučenja, gotovo tako bilo i ovoga puta, pa je na kraju Grčka ubjedljivo pobjedila Crnu Goru. Znate kako, nekako se ova generacija, ova selekcija mjeri od turnira do turnira, koliko napreduje. Tako da nismo bili zadovoljni poslije 22. posebno ne poslije Evropskog šampionata u Splitu, a onda je Fukuoka prikazao jedno drugačije lice ove ekipe i bilo je dosta pohvala za ono što je to tamo uradila ta selekcija. I onda sada ovo prvenstvo, osjećanja su, čini mi se, i ocjene pomiješani. I reklo bi se da, ako gledamo utakmice protiv Španije i Hrvatske, odlično, ali onda Francuska donekle i posebno Italija, nije to bilo dobro. Tako da ne znam šta tačno da kažem, i da li je to dilema, da li je to ovo ipak ekipa za najviše četvrtfinale ili ipak ćemo jednog dana da dočekamo šampionat da Crna Gora iskorači i plasira se u polufinalu. U svakom slučaju, mladost postoji, talenat takođe. Crna Gora i dalje nema tog nekog elitnog vrhunskog igrača, posljednji u tom nizu fenomenalnih bio i Ivović, ali Leke više nema u našoj reprezentaciji. Sada ova nova ekipa mora da iznjedri jednog takvog, ali ne može ni reprezentacija to samo da učini, mora kroz klubove da se dođe do takvog kvaliteta. Na ovom turniru imali smo jednu sasvim solidnu desnu stranu. Dvojicu ljevorukih, Đurović i Ukrpinu, Stefan Vidović je lijepo sve to uklopio. Možda smo više patili na drugoj strani, Averke nije bilo, čini mi se, na nivou igara iz Sabadelja, tu je bio Matković, nametnuo se tu Mršić sa golovima i on je onako prijatno iznenađenje u odnosu na ono što je pružao u ekipi Primorca, na primjer, tokom sezone. Centri, dobar učinak, posebno Perković u završnici, Perković i Spajić je bio taj tandem, s tim da je Spajić na kraju bio i prehlađen. Vujović kao dio trilinga mladih 20-godišnjaka, Mršić i Vasilij Radović su tu, Vasilij još na 20 godina, ova dvojica su napunila po 21. Imamo problem u defanzivi na 2 metra, rekao bih. Jednostavno nemamo snagu i težinu igrača poput Skubakisa ili Nikole Jakšića u Grčkoj i selekciji Srbije, da sad ne pominjem Unarisa sa njegovim izdanjem na 2 metra u odbrani tokom finala, tako da su to neke škakljive tačke i morat će tu da se radi mnogo i čini mi se da je neophodno strpljenje i igračima i stručnom štabu, a prije svega javnom mnenju, navijačima, jer nema baš strpljenja kod gledalaca koji prate vaterpolo obično kada dođe oko veliki šampionat, sjednu pored televizore i gledaju što se dešava u tamo nekoj vodi, u tamo nekom bazenu i a priori ulaze u svaku utakmicu, u svaki šampionat sa impresijom da je crnogorska vaterpolo reprezentacija bogom dana, da bude na pobjedničkom postolju i ako nije u polufinalu, to je debakl, to je kiks neponovljivi i jednostavno je tako i u tom ambijentu ovi momci rade, stasavaju, postaju iz dan u dan bolje. Sad pitanje tog nekog maksimuma kada će Crna Gora da ima ekipu koja može da odigra, zapravo koja može da dobije Španiju ili da može da dobije Italiju, Grčku, evo vidjet ćemo dokle sežu mogućnosti narednih godina Hrvatske i Srbije. Što se ostatka šampionata tiče, impresioniran sam posljednjim danima sa 2 polufinala, sa utakmicom za zlato, bronza nije bila na nivou, ipak Italijača od ove Mađarske i ne znam šta je to bilo u grupi. Ko to zna, to znaju samo kampanja i njegovi.
Ali zaista ono polufinale Španije, Italije, igra Španaca u tom meču, pa i Hrvatska, Mađarska je također bila na sasvim dobrom nivou i onda taj meč i onaj gol Granados za kraj. Evo, ne znam, nemam toliko godina pa da smijem da kažem da je ovo generacija španskog vaterpola koja je najbolja svih vremena. Mislim da je nedostaje još to olimpijsko odličje, eventualno zlatna medalja u Parizu, pa da onda ne bude dileme, ali ovo je fenomenalno, to što ima Španija sa Granadosom i Peroneom, sa Tauljom i Detoreom, sa Munarisom, sa Larumbeom, sa Sanoužom, sa svim ostalim, Kabanjasom koji je na ovom turniru, jer nije bilo Famjere, igrao uglavnom kao bek, borio se s centrima tu na 2 metra i to dobro radio. Španija koja nije u finale ušla baš na nekim krilima velikog samopouzdanja i svoje moći, dugo je patila u toj utakmici, ali onda onih posljednjih 8 minuta bilo jasno svima da je Španija u ovom trenutku najbolja u Evropi i vjerovatno ćemo se diviti Španiji, ne znam možda koliko u Dohi, ali u Parizu. Evo da vidimo šta će da donese taj turnir. Španija, Granados, to su osnovne impresije sa ovog prvenstva. Što se ostalih tiče, Italija je tu kao i uvijek. Uvijek ona može u finale, uvijek može do zlata, ali se dešava upravo Italijanima i da ne budu u polufinalu. Ovoga puta su osvojili medalju prvu na evropskom prvenstvu od 2014. i dalje od 90-ih ne mogu do zlata, ali Italija će da traje i naredni ko zna koliko godina i sa kampanjom i bez njega, jednostavno italijanski vaterpolo, to je sila bez dileme. Da vidimo šta tu mi možemo na Balkanu, Mađari su opet neka sasvim druga liga sa svojih stotinu elitnih igrača. Očekivao sam lično više od Srbije, posebno zbog činjenice da je tu Dušan Mandić ponovo u reprezentaciji i mislim da je Mandić igrao fantastično. Da to što je prikazano na ovom turniru i onako kako izgleda fizički, kako pliva, kakav je taj šut, ja odavno nisam vidio Mandića u takvom izdanju i čudi me onaj poraz od Mađara u četvrtfinalu, ako se ne varam, Mađarska je tada bila bez Harajija, ali eto, desilo se da je i ta podmlađena Mađarska bila bolja od Srbije. Hrvatska uvijek favorit na svom terenu za zlato, ali na kraju Španija je bila uspješnija, vratio se Lončar u odnosu na Fukuoku, vratio se i Fatović, također zapravo Lončara nije bilo i ranije. Vjerovatno će igrati i u Dohi, vjerovatno će se pridružiti i Maro Joković za olimpijske igre u Parizu, tako da Hrvatska ostaje tu uvijek kandidat za vrh, za medalju i to nije sporno, ali pitanje je za sve šta nakon Pariza, šta nakon olimpijskih igara, ko ima u toj svojoj bazi te elitne talente da obećavaju neka polufinala. Nadam se, što se mene i nas u Crnoj Gori tiče, da crnogorska vaterpolo reprezentacija barem sigurno neće biti ispod ovog nivoa, ispod tog plasmana u četvrtfinale, ali također se nadam da će ovi neki momci koji se naziru, koji su tu, koji su neko 2006. 2007. godište mlađi, da će se pridodati ovima koji i dalje rastu u vaterpolo smislu i da će Crna Gora posebno nakon Pariza zaista da bude baš bliža vrhu, a dalje od tog uvijek sigurnog plasmana u četvrtfinale. Pozdrav iz Podgorice. Hvala kolegi Maksimu još jednom. Šta kažete vas dvojica na ovo? Posebno ovaj Dekin na ovu priču o crnogorskoj javnosti koja je vrlo oštro. Znači Maksim kao i uvijek maksimalno. Mislim da je moja analiza perfektna. Rado bih je potpisao da je neki tekst. Što se tiče crnogorske javnosti, ona je teška. Ona je teška, ona nije objektivna kad su u pitanju mogućnosti za razvoj vaterpola, za pojavu tih talenata i trenera. Ona je tu nerealna i mislim da Crnogorci mogu prema infrastrukturi koju imaju da dosegnu do nekog maksimuma, ali da će taj maksimum biti ipak niži od maksimuma koje će imati reprezentacije koje imaju potpuno drugačije i bolje uslove za razvoj. Jednostavno, u tim teškim problemima koji obuhvataju njihov, pa i naš vaterpolo, jednom to mora da se odrazi na konačan rezultat.
Slažem se ovo potpuno što je rekao za Mandu da je igrao fantastično, posebno taj drugi deo turnira. Jer tamo... Mandu uvek igra bolje da je drugi deo turnira. Da, ali ovde je imao taj dodatak da se vratio ovaj, u reprezentaciju, pa je imao verovatno i motiv malo drugačiji. Ovaj, tamo dobijaš statistike posle svake utakmice i na kraju dobijaš kompletnu statistiku, ali podeljenu na dva dela, na grupni deo i ovo. Ovaj. Manda je u grupnoj fazi kao potencijalni golgeter reprezentacije postigao 6 golova. U drugi 4 utakmice 13. Bio je na kraju 4. strelac prvenstva. Ali se videlo po njemu da mu je odlazak u Ferencvaroš prijao i tamo se tražio jedno vreme da bi na kraju postao sjajan i on je apsolutno bio naš, da kažem, najbolji igrač. Jakša je pao posle poraza od Mađara, dugo se ovaj tražio tu. U ovim ostalima može da se diskutuje, svako je imao dobre momente, ali je bilo i oscilacija, možda čak i previše u tom meču sa Mađarskom koji je trebalo da se dobije, od ulaska u igru do mirnoće u završnoj fazi, što si ti pomenuo, greško u, kod izjednačujućeg gola Vigorija. To je jednostavno tako, samo da kažem, iznenađen sam prijatno Filipovićem, mislim da je planio rutinirano, iako nema ni 10 utakmica u reprezentaciji, mislim da je on jedno osveženje i da sa njim i sa Mišovićem možemo da imamo tandem golmana za budućnost. Ovo ostalo, to će već Stevanović da izračuna ko je šta uradio, koliko je ko bio dobar. Mislim, a ovo što ostaje glavni utisak, to je Manda, njegov povratak je veliki dobitak i mi moramo da nađemo još nekog Mandu pored Nikola Jakšića da bi bili konkurentni za, za velike domete na narodnim takmičenjima. Pa da, i ono što treba reći da, da ima igrača tu koji nisu definitivno bili u nekoj top formi. Da. Znači ima igrača koji mogu više. Ajde da ih sad ne apostrofiramo jer vrlo brzo će i svjetsko prvenstvo, da im to ne bude sad neki teret. Mislim da oni sami znaju da doprinos njihov mora bude veći i da oni sami mogu bolje, tako da verujem da tu ima prostora za neki lični napredak, a kad ima ličnog napreda, onda to je mnogo lakše i stručnom štabu i ovaj da kreira jednu bolju celinu. Slaže se s tobom, pričali smo o tome da Filipović je ostavio dobar utisak i tu i Uroš uveo ga protiv Mađarske u posljednjoj četvrtini, kasnije mu dao poverenje i da brani. Tako da je skupio i neke iskustva na utakmicama koje imaju, imaju značaj i to je neki benefit s ovog prvenstva. Vidjet ćemo da li će biti nekih pomerenja i rotacije u sastavu. Pre svega čekamo da imamo kakve povrede. Znamo da juče sam imao priliku da razgovaram sa Stefanom Ćirićem, rekao mi da oni u subotu nastavljaju, počinju praktično pripreme za svetsko prvenstvo i to je sada prilika da vidimo šta će biti sa Đorđem Vučinićem. Francuzi dolaze u Beograd, dakle tu su neke pripreme sa francuskim nacionalnim timom, naravno Vjekoslav Kobešća koji je tu. Ajde da kažemo, videli smo i po time-outima, ipak je on taj koji kolo vodi. Džaki, vidim da su igrači naučili i psovki. Iako je uspeo da ih počasti u pojedinim situacijama. Tako da, eto, to je neki plan Srbije i ja se nadam pre svega da će biti ostvoren taj cilj konačni, a to je plasman na olimpijske igre. Nema nam danas Marka Štefoneka, izvinio se Marko, nema ni Andrije Martića, obojca su bili u nekim svojim poslovima, tako da ostaćemo uskraćeni za tu analizu. Pa nećemo, bit će u narednim nekim. Još su oni u šoku zbog Granadosa. Još su u šoku zbog Granadosa, da. Šalim se. A Marko sad kad pošli analizu, bit će pola sata, verovatno. Pa Marko ima i teme oko vaterpola. Ima i teme oko vaterpola, da. Čekamo Štefaneka, našeg dragog, da se oglasi za sledeću akciju. Nećemo ostati uskraćeni, naroče da što ide i svetsko, imaćemo mi tu i HH tema još, tako da... Rekao bih samo jednu stvar. Nama jeste glavni cilj da odemo na olimpijske igre, ali po ovim propisima, pravilima, gde te čak i 11. i 12. mesto vodi u Pariz, onda mislim da to treba da bude cilj paralelan utisku i kvalitetu igara koji će Srbiju ostaviti u Dohi. Jer ne treba da zaboravimo da je, to je Stevanović uvijek govorio, da je imao prvi put kompletniji sastav nego ranije. Falio mu je nekad Mandić, nekad Jakšić, ne znam nija više kako je to sve izgledalo, zaboravio sam, ali sad su prvi put i njih dvojica bili u timu. Falio mu je možda Vučinić.
kao jedan adut iz Fukuoke. Znači, to je tim koji je prvi put igrao zajedno i koji je sad stekao neko iskustvo zajedničkog igranja na velikom takmičenju i sigurno to može da da dobre rezultate u Dohi, u utakmicama koje predstoje, samo pod uslovom da budu svesni stvarno svoje vrednosti, koja nije mala, ali i nije ni toliko velika koliko naša javnost zvanično misli. Oni mogu da budu veliki, ali za to je i ono što Stevanović stalno priča, potrebno vreme, a i ispunjenje nekih drugih uslova oko srpskog vaterpola u državi Srbiji, koja je vaterpol uvek znala da ceni. Da, mislim da smo se dotakli dobro ovaj, tih tema, šta je potrebno da se i te neke buduće generacije ovaj, nađu na pozicijama koji su bili ovi prethodnici, koji su u stvari svima nama postavili visoku lestvicu ovaj, očekivanja, možda i previsoku, jer dvostruki olimpijski šampioni, osvajači i svega i svačega, bukvalno ovaj, na svetskom nivou, onako stavili su teret na leđima ovim momcima, koji mislim da taj teret oni osjećaju i da je posljedica tog tereta viđena u meču sa Mađarskom. Ubeđen sam dan kasnije, isti meč, istih rivala, da je bilo 3-4 razlike. Mislim da je to realna razlika u kvalitetu onakve Mađarske i ove selekcije Srbije, ali dobro, prosto nije se desilo, treba to staviti ad acta i idemo dalje. Što se tiče ove ostale maksimum analize, mislim, nema šta reći, osim što ćemo prvenstvo pamtiti, ne znam, ono Milanović 86. godine, mislim da je Granados, recimo, taj neki, verujem da će španski, pogotovo mediji, nešto prepričati, pogotovo što je bila prva titula prvaka Evrope za Španiju. I sad, na ovakav način, i sad ne znam, ti bolje pamtiš ovaj meni i pomnije si pratio ovo što je Maksim rekao, da li je najbolja generacija u istoriji španskog vaterpola, da li je bolje od one Estijarteove, sad ne znam. Teško je reći, po rezultatima nije. Oni su bili olimpijski šampioni u 5 godina, 2 puta prvaci sveta. Tako je. Bili su na finalima raznoraznim, ali onu reprezentaciju teško bilo gledati. Yes. Ona je igrala taj takozvani katran njihov, katenacija, yes, šta god hoćeš. Da. Samo odbrana, sjeti se finala 4-2. Kako ne, u Fukuoki, 5-3 u Pertu, tako je, sa Jugoslavijom. Znači, oni su igrali taj jedan vaterpolo koji nije bio gledljiv. Posle se pojavio onaj Juan Janet, ili kako se već preziva, ja stalno to G i o njihovo. Da, oni su počeli drugačije da igraju. Oni su uzeli medalju 2009. bili u finalu, 2007. bili treći, stalno su... Ali ova 2018. je ekipa koja ima sistem, koja ima našeg prijatelja Peronea, koji je institucija vaterpola, koja ima golmana, koji ima 21 godinu, gde Perone kaže, on posle utakmice ide da gleda snimak i da vidi gde je pogrešio. On ima 14 odbrana u polufinalu sa Italijom, od 18 šuteva. Znači, to je neverovatan podatak. I to, a da je mlad Vidal su u finalu, gde je izgoreo, i to je Martin osetio i stavio. Konačno, Martinu se vraća i ono što si ti rekao, izgubio je na peterce Barcelonu 2018, izgubio od Mađara. Prema tome, sve to ima nešto svoje. Ja, to je tim koji ja volim da gledam, baš u svakom pogledu, koji je Barcelonetu, što volim da gledam, mislim da je to isti sistem i to je to. Da je Lorio dobar glomar, nisam. Lorio, bez sumnje, bez sumnje. Jer Španci, bazi, Španci imaju Sabadelj, koji više nije... Nije mačikaš. Neozbiljan tim. Tako je. To je tim koji može da te iznenadi, da te muči, da će on nastaviti tako da se razvija. Pitanje, ali činjenica dva kluba, više i ne znam ko je tamo treći, nije ni bitno, to su dva tima koji prave prvaka Evropa. Jeste. Sistem igranje u istom klubu ispostavilo se da to uopšte nije loše, kao što imaju Grci, recimo. Grci, tako. Olimpijakos koji onako preteča ovako tih nekih uspeha reprezentacije. To smo imali jedno vreme s Partizanom. Jeste, da. Pa ovo baš prošla generacija. Da. Tako. Ali pazi, 2011. je Partizan svoju Ligu šampiona na jedan superioran način. Nisu bili u reprezentaciji Vujosinović, Kaže Teodoru i Korolija. Korolija koji je bio MVP tog toga. Tako je. 2012. osvojeno je prvenstvo u Eindhovenu Evrope, bio je primjen kod Borisa Tadića. I Boris je tada rekao Šostru, moramo nešto da uradimo sa Partizanom, da on ostane ovo što jeste. I Šole se obradao, držim te za reč. Ništa od toga nije bilo. Ništa od toga nije bilo. Partizan je ušao u dugove, Partizan više nije mogao da zadrži igrače, da plaća trenere. I Partizan je praktično danas skup klinaca od 18-19 godina, što je tragedija za srpski vaterpolo, pa i svetski vaterpolo, ali je i tragedija da se razmišlja kako vratiti te dugove, ko će to da vrati, kako su nastali, ko je kriv za to, to neko drugi mora da rešava, ali trpi srpski vaterpolo i srpski sport u celini. Da, ti si mi rekao da se manimo tih sujetnih igara i
da ne ulazi sad malo dublje u tu temu, ali važno su ta, važno su ta deca. Ne, nećemo naći rešenje. Znaš šta je poenta? Što oni ko treba naći rešenje, ne želi da ga nađe očigledno. Evo, rešenje je da Banjica ne funkcioniše i to je sad ulazimo u neku drugu sferu. Ajde, ostavimo to za neku drugu priliku. Pratit ćemo naravno svjetsko prvenstvo u Dohi, deki, raspolože, siguran sam da i na tu temu razgovaramo kad dođe vreme. Osim ako ne putuju u Dohu. Osim ako ne putuju u Dohu, da. Koliko znam, ne. Ono što trebamo da kažemo, Aleksandar, eto, pre nego što zatvorimo sa jednom bolnom temom, čeka nas Doha i 4 olimpijske vize da ponemo. 4 najbolje nekvalifikovane reprezentacije će izboriti vizu. Za sada znamo da će u Parizu igrati Španija, Grčka, Mađarska, Francuska, Australija, Sjedinjene Države, Južna Afrika i koga sam preskočio? Aziju. Preskočio sam Aziju. Da, preskočio sam Aziju. Japan, bravo. Japan. I imamo četiri, dakle, po plasmanu četiri najbolje nekvalifikovane ekipe idu dalje. Očekuju da će to biti jedna od 5 evropskih nekvalifikovanih ekipa sa turnira, jer zaista svojih ostalih kontinenta teško očekivati neko možda poremeti ovaj, evropske reprezentacije. Dakle, ko traži vizu? Traži Italija, traži Srbija, traži Crna Gora, traži Hrvatska i traži Rumunija. Realno je tu Rumunija najslabija, ali ono što je važno u grupi, ako si četvrti u grupi, znači mi igramo u grupi sa Japanom, sa Sjedinjenim Državama i sa Crnogorom, tu ako si četvrti u grupi, može da se pakuješ kući, da kažeš od olimpijskih igara nema ništa. A onda ni od vaterpola, teško. A onda ni od vaterpola, što kaže deki. Sve ovo što smo pričali, onda padu. Pa padu vodu, jer ti zaista u toj grupi možda budiš i prvi, a možda budiš i treći. Pritom, da je s Japanom recimo ta treća utakmica u grupi, izgubiš dve. Japan koji ume da iznenadi, Japan više nije mači kašalj. Japanci znaju nekom svom ludom sistemu kakav imaju, uvek mogu da iznenade. Tako da Amerikanci koji su prejaki, zaista Dejan Ludovičić ima strašnu ekipu. Crna Gora, znamo svi kakva je Crna Gora, igramo sa Crnogorom utakmice egal već godinama unazad, tako da eto, na papiru delo je lako, ali to treba ostvariti u bazenu i znam da momke to neće zadovoljiti sam po sebi plasman, već žele tamo da pokuše da napadne medalju. Ne znam, deki, ja sam ubeđen da će malo drugačije se promešati karte kada govorimo o medaljama, jer znaš kako, ti si, Španija je realno na vrhuncu. Ja ne znam sad Grčka koliko može da napreduje u Grci, kako će sastavu doći. Teško mi je da poverujem da može u 20 mjesec dana da iste ekipe uzmu medalje na turniru. Pritom Mađari, ako dovede Zsolt Varga jaču ekipu, verujem da hoće da brani titulu sa jačom postavom, Mađari će sigurno biti favoriti. On je rekao, Zsolt je rekao da će doći sa drugačijom ekipom tamo. Teško je verovati da Španci mogu da zadrže ove špic forme u isto vreme. Mada, znaš da ti, te velike ekipe se spremaju za četvrtfinala i za onaj drugi deo turnira, tako da imaju oni mesta da se luftiraju. Ali ne pamtim da onim prvenstvima koji su bili u mesec dana, da je jedna reprezentacija osvojila obe zlatne medalje, pa čak se i menjao broj reprezentacije koji uzimaju medalje. Ja nisam siguran da Hrvatska može tako ovako da uđe među tri. Mađari, ako se vrate, Španci, Italijani i Grci ovi, ako se saberu, to je to. Mi, kad bi ušli u, to sam rekao i za ovo čudo za Zagreb, ako bi ušli u polufinale, to bi bio ogroman uspeh za srpski vaterpolo i podstrek za Pariz i dokaz da ova reprezentacija zaista vredi, a da će tek da vredi u periodu koji stiže. Pavle, da privedemo kraju polako i druženje, ali pre toga jedna tema, jedno prisjećanje. Pa da, imamo jednu bolnu temu, imamo i deki ja, napustio nas jedan, pre svega, drag prijatelj, drag čovjek, Mile Marjanović, koji je onako poznan svima u svetu vaterpola. Malo ću da dam neki lični pečat prvo, pošto Milančeta sam poznao malo tenut kad sam počeo da se bavim novinarskim poslom, pa tu nas je vezalo i neko prijateljstvo sa ljudima koji su nam zajednički prijatelji i to druženje figurira i nevezano, u mom slučaju čak i nevezano za vaterpolo. Ja tada nisam imao ni u malom mozgu da ću se baviti ovim čime se danas bavim. I jedan čovjek koji je ovako toliko jedna dobra duša, dobrog duha, uvek nasmijan, kakav god da je, šeret jedan koji, ba, mislim, pamtit ćemo ga svi, a mislim da je, eto, jučerašnja sahrana je pokazala koliko je bio poštovan. Ja
nisam bio nikad na većem ispraćaju nekog, tako da mislim da je Milanče svojim nekim životom i zaslužio tako nešto i zaslužio, mogli bismo bukvalno da pričamo o njemu tokom cele emisije. Deki, ti si neko komu je bio i prijatelj, komu je bio i urednik. Sećam se kad smo bili pa neću reći klinci, on je već onako imao nekih, da kažemo, ne baš tih klinačkih, ali momačkih godina, i znaš ga bukvalno ceo život, gotovo i njega i njegovog brata Nikolu. Milanče je kao čovek bio ljudina. On je sve moglo u vaterpolu da se organizuje i sve je znao da će biti dobro organizovano za one najteže poslove, za onaj 24-časovni rad u organizacijama je bio zadužen Milan. On je bio novinar jedno vreme žurnala, nije bio veliki novinar, ali je bio novinar, bez čijih tekstova žurnal nije mogao da izlazi. Posebne tekstovi o vaterpolu su, videlo se, bili puni ljubavi, puni emocija. On je bilo to vreme i sankcija i zabrane igranja na međunarodnoj sceni. On je bio u stanju da od prvenstva mlađih kategorija napravi izveštaj kao da je evropsko prvenstvo. Sa sastavima, sa golovima. Tu je bio neumoran. I kasnije kada je otišao 96. 7. i kada je ušao u vaterpolo na neki drugi način, on nastavio svoje bitisanje, imali smo česte kontakte gde se videla sva njegova veličina da sa istim entuzijazmom radi i prvenstvo klinaca do 10 godina i organizaciju evropskog prvenstva u areni. To što kaže Paja, ispraćaj je bio, ako može se upotrebi za takve situacije, izraz impresivan. Jer tu su bili ljudi koji između sebe ne govore. Milančić je sve okupio na tom svom posljednjem sastanku s njima i bilo je i emotivno, i njegovi klinci Uroš i Stefan, koji su takođe u vaterpolu prisutni na određeni način, su to sve, i Nikola, koji je u vaterpolu delegat, su stoički izdržali izgubiti člana porodice na takav način posle kratke i teške bolesti u 56. godini je tragično, najviše za porodicu, ali zatim i za sve nas koji smo ga toliko dugo poznavali, i vest o njegovom preranom odlasku je odjeknula bolno i u Zagrebu. Bilo je tog dana jako teško i raditi. Misli su non stop bile usmerene na taj njegov šeretski lik, i mislim, često se glumci na tim komemoracijama i ispraćaju aplauzima. Mislim da je juče bio neki aplauz za Milana, da bi trajao jako dugo, jer on je to zaslužio potpuno. Bio je velikan u pravom smislu reči. Jeste, da, divan čovjek, i imali smo, bilo je juče ljudi koji su došli iz Crne Gore i Siniša Matijašević, i bilo je tu zaista dosta ljudi koji su odvojili vreme da dođu na ispraćaj Milančeta. Ja bih molio bih Nikolu da nam pusti sa komemoracije da vidimo kako je to izgledalo. Porodico, poštovani prijatelji, okupili smo se danas ovde da se oprostimo od Milana Marjanovića, dugogodišnjeg uspešnog sportskog radnika i dragog člana naše vaterpolo familije. Zamolio bih vas da minutu i ćutanje na početku odamo poslednju počast našem dragom današnjem. Slavom. Na ovom komemorativnom skupu obratit će nam se predsednik Vaterpolo saveza Srbije, gospodin Viktor Jelenić, predsednik Vaterpolo saveza Beograda, gospodin Petar Đukić, gospodin Miško Stefanović, kum, sudija, delegat našeg dragog Milančeta, i Uroš Marjanović, sin našeg dragog Milančeta. Viktor, molim te. Dobar dan svima,
pre svega želim da izrazim iskreno saučešće porodice u ime Vaterpolo Saveza i moje lične. Šta reći o Milančetu? Veliki gubitak za sve nas koji smo radili s njim i koji smo ga poznavali decenijima. On je bio čovek koji nas je sve uveseljavao, bilo je svakakvih situacija. Podsjetit ću na neke, samo hoću da prikažu onako kakav je. Milanče mi šalje mail za takmičenje mlađih kategorija i nešto zamrlja. Zove mu i kaže mu da popravi, on mi odgovara, idi bre, to samo ti čitaš. Posle nekog vremena zove me i pita, jesam pročitao mail, novi koji je poslao. Kažem, jesam, u redu je. I počinje da se smeje. Kaže, nije, zeznuo sam nešto. Šaljem ti drugi. I smeje se. U savezu, kad treba nešto da se završi, pitan ga, jel si rešio? On odgovara, rešavam, polako, rešavam. Posle njegove operacije na srcu, pitao sam ga, jel se plašiš da legneš da spavaš? Kaže, ne, nisam ni razmišljao. Posle nekog vremena, sedimo u savezu i kaže mi, totalno si me zeznuo. Sad svaki put razmišljam pred spavanje, da li ću da ustanem ujutru i smeje se. Čuli smo se dok je čekao operaciju. Pitam ga šta radi, kaže šetam po hodnicima, skidam kilažu. Pitam za operaciju, ma to ćemo da rešimo. I vidimo se brzo u savezu. To je bio on Milanče Šaljivdžija, ali pre svega i na kraju svega dobar čovek. Dobar čovek. Tako ćemo ga i pamtiti. Otišao je zauvek, a uspomene su ostale. Prijatelju, vidimo se na nekom boljem mjestu. Slavno. Slavno. Ta agonija od njegovog poziva kada mi je rekao da ide na operaciju treba biti 20 dana i svaki dan smo bili u kontaktu sa porodicom, ja lično, i smo ga imali neku nadu da će tu da se stvari poprave i da to dođe na svoje mesto i da nastavimo, što kaže Viktor, da radimo i da funkcionišemo. Bilo je mnogo teških trenutaka i u promenljivih situacija koje prosto nekada daju punu sliku optimizma. U određenom trenutku se sve to nekako spusti na niži nivo, onda i naše raspoloženje i vera u sve to nekako padne. Ali to se nekako uvek dizalo, padalo do poslednjeg dana kada se sve to nekako rušilo. Zdravstveno stanje njegovo i prosto organizam nije izdržao da se izbori sa tom teškom situacijom. Miran je čovjek koji je pre svega prijatelj, znači odav, čovjek koji može da reši sve situacije koje su rešile normalno, koji unosi optimizam i veru, svetlost tamo gde se pojavi. Od ovog momenta, kada ga više nema, sigurno da smo svi mnogo siromašni za jednog takvog čoveka, koga smo, kao savez, kao sportisti, mi, njegov temperament i ono što je bio kao čovek, iskren čovek, gradili, kako ćemo dalje, kojim putem vidjet ćemo, to ime mu slava. I kad počeva u miru. Miško, izvoziš. Pre svega, mojim kumovima, porodice, želim da izrazim najdublje saučešće. Svima vama da vas samo podsjetim ko je bio Milan, tako smo se upoznali. Onda je posle bio Bucko, Fox, i prvi put da sam čuo da ga je neko nazvao Milanče, je bio Čikadane Rajko. Ko će to, to će Milanče. To je ostalo do kraja da prati njega
njega koji ima dušu za sve. Koji ume da istrpi i da uradi ono što verovatno mnogi ne bi. Veruje svima, veruje u sve. Kako će dalje i šta će biti, na nama je da ostanemo, da se potrudimo, da sve što vam počeo radimo i dalje da završimo. Tu su Uroš i Stefan, koji su deo ove vaterpolo porodice i nadam se da će uspeti da nastavi to što je Milanče radio. Imali smo puno planova. Naša obaveza je da to što nije stiglo da uradi, da uradimo. Mogu bi da pričam još puno o njemu, ali nadam se da razumete da nekad reči ne mogu da sve objasne, samo hoću da vam kažem, znao je da kaže ko me pusti, to nek ide život. Otišao. Slava. Duša. Prije svega, hvala vam što ste došli. Tata, možemo s tobom? To je bilo pitanje koje smo Stefan i ja često postavljali kao mali kada bi išao na neku utakmicu. Jednostavno, u našim očima to je uvijek bilo nešto veliko i važno. Bili smo i ponosni i ostali što smo njegovi i kada god bi nas neko nazvao, to je Milančeto mali, mi nismo mogli biti ponosni. Tu ljubav prema ovom sportu smo nasledili od njega, gledali ga šta i kako radi i odrasli smo želeći da budemo kao on. Ovaj sport i vi svi kao deo njega bili ste njegova druga porodica. On ovaj sport nije samo voleo, on ga i živeo. Voleo je ovo okruženje, voleo je sve vas da vidi, da se svima vama popriča i da se svima vama provede vreme. Prvo kao stameni sidra studenta, ni manje ni više nego desetka, kasnije kao trener, sudija, novinar i delegat, dostigao je maltene najveće visine ovog sporta. Imao je vrhunsku karijeru u vaterpolu, uprkos njegovim fizičkim predispozicijama. Istakao se u areni, bio je delegat na najvećim domaćim i regionalnim utakmicama, ali njegov najveći uspjeh bilo su deca koji su godinama prolazili ispred njegovog zapisničkog stola. Neizmjerno je volio da prati mlade igrače kako se razvijaju. Svi koji su se kasnije kalibrisali kao vrhunski igrači, a i oni koji nisu bili toliko uspješni kao igrači, ali su postali dobri ljudi, ga se seću kao neko koji je bio tu i delio im medalje. On je bio i jedna od najvećih zvezda srpskog waterpola, jer ga je svako dete i svaki roditelj zapamtio kao delegata i čoveka koji je bio tu kada su pravili prve sportske korake. Koliko puta su ga samo roditelji i deca u prodavnici zaustavljali da mu se jave. Za sve njih on je bio waterpol. Jednom prilikom smo sedeli na nekom ručku u nekoj kafani. Sto do nas sedela jedna poznata glumica sa decom i dok smo mi za stolom jeli i komentarisali neke njene uloge, njen sin joj je rekao kada je ugledao Milančeta: mama, ovaj čika mi je delio medalje. Milan je prišao stolu i pozdravio se sa dečakom u stilu prave zvezde. Ono pitanje sa početka, tata, možemo s tobom, nije ostalo samo u detinjstvu, jer smo ga redovno pitali i u posljednje vrijeme. Kao što nas je uveo u život, uveo nas je u svet waterpola i među sve vas ovdje. I zato, tata, ne prestaje mi ništa drugo nego da ti poručim jedno veliko hvala. Od sada igraš u odbrani i čuvaš sve nas. Bit ćeš na svakoj utakmici kao naša najveća podrška da svi zajedno nastavimo tamo gdje si stao. Hvala ti. U ime Vaterpola Saveza Srbije da vam se zahvalim što smo danas bili s nama i bit ću slobodan u ime porodice da se također zahvalim što smo svi došli danas da se pozdravimo naše Milančeta. Sahrana je sutra u počinju pevu 12 časova na Novom groblju, tako da bi bilo lepo da se okupimo što većim broju i da ga pozdravimo po posljednji put. Hvala vam još jednom.
Thank you.